ja nikad nisam razumeo ove spektakle što prave i ostala čuda, ali drago mi je da vas vidim. Ti ponela violinu ti, Ana. Dobro večer. Najbolje je kad Željko i Dejan sede. Volim što smo ti jedu dalje. Hvala Karice. Hvala ljudi, dragi vam svim, dobro večer. Ja sad idem. Izvolite, gospodin predsjedniče. Baki, ti čuvaj Baki ovde da ne napravi nešto. Dobro večer svima. Dobro. Trebalo je i ranije. Ja ovde sa svim ženama sam. Ja verujem da se osjećate vrlo privilegovano večeras, što je prvi sto ovaj damski sto. Sad bi ljudi mislili da ja znam nešto što je večeras trebalo se događa. Pojma nemam, doveli me ko mečku Božanu i kažu ulazi unutra i to je to. Ja prvo da poželim svima dobroveče, dobrodošli u emisiju Srbija ne sme da stane. Do završetka izborne kampanje ostalo je nešto manje od 3 sata, taman dovoljno da čujemo završne poruke naših večerašnjih gostiju. Centralni gost večeras je predsednik gospodin Aleksandar Vučić. Zvanično dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, nisam ja centralni gost, ja sam gost kao i svi oni i trudit ću se da govorim manje od njih. Evo, na samom početku, više puta ste u toku ove kampanje, što sam i ja primetila, verujem, pre svega dame, počeli rečenice sa srećan sam. Ima jedna rečenica na koju sam ja kao žena koja živi u ovoj Srbiji bila posebno ponosna, a to je srećan sam što večeras imam priliku, što u predstavništvu Srbije radi više od 60% žena. Biti srećan je delimično stvar odluke. Ali ono što je možda najvažnije nije samo kako se osjećamo, nego ono što i obećamo, a najvažnije je da ono što obećamo to i ispunimo. Moje prvo pitanje večeras je kako biste vi želeli da se osjećaju građani Srbije, a pre svega kako biste voleli da se osjećaju žene, jer Srbija je zemlja ženskog roda. I jake žene su jaka Srbije. Žene su stub i države i porodice i... One čuvaju našu zemlju, a sad one su odgovornije. Ne mogu da kažem da su srećne što imaju nas muškarce, ali su odgovornije i ozbiljnije. Ja verujem da su zadovoljne kada imaju sigurnost, stabilnost, kada znaju da njihova deca imaju budućnost, njihovi roditelji, najbliži. A što se moje sreće tiče u ovoj kampanji, rekao sam to večeras u Kragujevcu, makar izgubili u nedelju, u šta ne verujem, ali uvek svi kažu da će da pobede, može da se desi, izbori su to. Opet sam zadovoljen jer smo dali sve od sebe, imali najpozitivniju kampanju, nikoga nismo vređali, vodili hajke protiv nečijih porodica i izašli sa našim obećanjima, našim planom, programom, kolike će penzije da budu, kolike će plate da budu, dakle, penzije 650 evra, plate 1400 evra. To je ono o čemu smo govorili o novim putevima, bolnicama i zadovoljan sam. Znate, kad uradite neki posao i onda možete kažete ja sam srećen, dao sam sve od sebe, a sad kako bude, ne možete uvijek da odlučujete ili da dobijete ono što želite. Moram još jedan put da kažem da sam ja vrlo ponosna što danas razgovaram sa vama, pre svega u ime žena, i što smo danas večeras okruženi baš takvim ženama koje su hrabre i jake i koje su tu da menjaju sliku Srbije na bolje. Već sam rekla koliko... Da vam kažem, da se ne smijemo, dosadilo ljudima da slušaju sve priče o izborima. Ali imam jedno pitanje vezano za muškarce. Mene, ja kad sam gledao profesorku, više nemam pojma gde je bilo prokupljen, ovaj sad, nije ni bitno. Negde. Dobro. Ja sam se uplašio. Sad ću da vam kažem zašto. Rekao, zamisli, žena ovako stručno vidi kako govori. Rekao, šta je ovo ljudi? Samo da se ne vratim u srednju školu, da na fakultet ne bih smeo živ da se pojavim pred njom. E, zato sam volila da vas pitam da li muškarci danas koji rade sa vama i koji pripadaju stranci, u stvari grade svoju karijeru u senci ili grade karijeru u svetlosti ovih hrabrih žena, koje su vrlo uspešne i jake? Slušajte, nama je... Ja ne mogu to na takav način da kažem, ali... Ana je osoba koja je najduže premijer u Srbiji od uspostavljanja višestranačije.
I bila je vredna, bila je marljiva, zaslužila je to. Ana, nešto te napadam, znam da ti ne čuješ sad, ali nije ni važno. Ti s Bakijem tamo sredi sa njim za koga će Baki da glasa. Tako da... Dobro, pretpostavljaš, dobro. Završit ću. I imali smo mnogo, mnogo žena koje su stvarno vredne, ozbiljne, posvećene i danas ih imamo, imat ćemo ih u budućnosti. I kad sam rekao za profesorku, to je bilo na osnovu onoga što su napadali neki spisak, pa kažu, to je zbog interesa, to je zbog ovo, aj ti kaži, molim te, kakav je interes. Aj vi geniji, saopštite mi kakav je to interes. I to saopštavaju ljudi koji su, kako bih vam rekao, ja se uplašim zato što sam odgovoran čovjek pred profesorom ako nešto ne znam. Oni se nikad ne uplaše, nikad ništa ne znaju, što bi se plašili. Baš ih briga, njima je sve, sve jedno, tako da mu to na to dođe. Tako da sam zadovoljan, super je bila kampanja. A inače, Tijana radi u predsjedništvu, kad ste predsjedništvo pomenuli. Tijana onako, ona je iz jedne izrazito nacionalističke porodice, da to kažem. I ona strašno nervira njih kada odemo negde u Brisel ili ne znam gde, što oni ne mogu da veruju, nije spojivo sa njenim izgledom. Inače, govori šest jezika. Šest jezika. Šest jezika govori, uključujući i norveški. Tako da, aj vi sad... Ja nisam verovao, ali sam proveravao, pričala s norveškim premijerom na norveškom. Muškarci su manjina i u vašem kabinetu u Vladi Republike Srbije. Nema sem Ivice Kojića, nema nikoga, ali tako, Tijana? Nema nikoga, to smo Tijana i ja zajedno shvatile. Sem Ivice, nema nikoga. Nikoga. Nas dvojica. Nas dvojica, dobro. Htela sam još da vas pitam, evo sad kako smo se mi ovde okupile. Od časkanja nema rezultata, to da se ne lažemo, ali u svakom slučaju, o čemu biste vi voljeli sada da vam ja sad ovde sipam čašu vašeg omiljenog vina i da možete pametno da razgovarate ovako sa ovim ženama? Šta bi bila vaša onako tema za dušu sa ovim uspešnim damama? Nemam temu za dušu, samo da profesorka ništa ne ispituje i ja od ovog trenutka da ćutim. E, to mi je želje. Evo, onda ja profesorku da pitam nešto. Profesorka, evo, već vas je predsednik nahvalio, rekao je koje su već vaša postignuća. Srbija je manje više imala priliku mnogo da sluša o tome. Na nekoliko stotina stručnih radova, naučnih publikacija. Recite mi sada, vi ste isto kao predsednik počeli u ovoj kampanji nekoliko puta rečenicu sa srećna sam. I srećna sam što živim u Srbiji. I mene zanima, kada je reč o prevenciji, o zaštiti, o dijagnostici, jer nama su u Srbiji pre svega prioritet zdrave žene i mnogo treba da mislimo o zdravlju, jer zdrava žena je u stvari zdrava Srbija. Na šta ste ponosni, šta nam je to sada dostižno i zbog čega kao stručnjak u ovoj zemlji možete da kažete da ste srećni i zadovoljni? Hvala vam na tom pitanju. Ja sam zaista izuzetno zadovoljna što živim u Srbiji u ovom momentu kada mi je omogućeno da lečim moje pacijente na najbolji mogući način. Ja sam neurolog i bavim se pre svega multiplom sklerozom i živim sada u vremenu kada mi lečimo te pacijente na najbolji mogući način, onako kako se leče svuda u svetu. To im omogućava da nastavljaju normalne živote, da nastavljaju da rade, da se bave profesijom koju su izabrali, da imaju porodice, da imaju decu, tako da je to moja ogromna sreća i ja sam zaista izuzetno zahvalna državi na tome i ponosna sam zbog toga. Sad mi smo se ovde okupile da možemo glasno da kažemo sve što osjećamo i sve što želimo i da pitamo predsednika. Vjerujem da i vi imate neko pitanje. Nemojte više da pitate predsednika ništa. Predsednice, sad će profesorka Drulović da vas ispita. Iako ste od toga strahovali malo pre. Neću komplikovano, nego ću da vas pitam da li možete da nam obećate da, kao što već sam kazala, da ste nam omogućili, da nam je država omogućila da zaista lečimo ove ljude sa multiplom sklerozom najbolje moguće, da omogućimo da žene kojima se ranije govorilo da kada imaju tu dijagnozu ne smeju da rađaju, zna se već godinama da to nije tako, naročito sada u sve lekove koje imaju, da li možete da nam obećate da ćemo moći da se radujemo većem broju dece koje će te žene rađati i naravno muškarci, čije će žene, muškarci oboleli, čije će žene rađati decu. Ja, pošto stvarno, draga profesorka, ne znam mnogo o tome. Jedino na čemu sam insistirao uvek i molio Anu i Janu i Danu i Sanju i sve koji rade na tome, to je da nije problem u parama. Onda imam težak razgovor sa Sinišom Malim. Pošto Siniša, evo da znate, on je
kad ga zove čak i Ana, a i drugi kada ga pozovu ministri, on samo kaže, ma ne može, nema para. A onda kad ga pozovem ja, onda kuka jedno tri dana kako nema para, ali onda četvrti dan to nekako rešimo, pa nađemo novac na nekoj drugoj strani. Tako da, ako je to ono što mogu da pomognem, da, da ću sve od sebe da... Inače, mislim da nam je to bila falinka, nedostatak u ranijem periodu, da nismo... Smo uvek gledali neku veliku, široku sliku, ali da nismo dovoljno posvetili pažnje običnom čoveku i zato vam hvala na tome što ste to rekli. Sve što budem mogao da uradim, na ovaj način ću da uradimo. Da sam stručan i da to sad razumem, nemam pojma, ali srećom imamo vas i ove druge ljude, pa to možemo da napravimo. Hvala vam mnogo, ovim što ste rekli i dobro. Hvala vam. Ali sad ću da vam kažem nešto. Samo sekund. Mi smo bili svi iznenađeni govorom profesorki. Izlazi žena, onako sad ti očekuje što će da bude. Kad izađe, kad poče da izgovara, pa jedno... Zove me brat posle mitinga tog. Stvarno ne znam gde je bilo. Sve sam pobrkao, nije ni važno. Gde sam sve bio, nije ni čudo. Dakle, zove me brat posle Jagodine, kaže, brale, pa jesi ti čuo ovu profesorku? Ja kažem, jesam, pažljivo sam slušao. Da ti kažem, super je, divna je žena. A jesi ti uplašio koji ja danas ne vrate u srednju školu od prilike? Pošto smo se ovdje između ostalog i okupili, ne samo da bi ja radila svoj novinarski vojiteljski posao, već pre svega da bi ove dame imale priliku da vas nešto važno pitaju. Vesna Čitaković, mnogo smo slušali o vašim postignućima, slušali smo o tome šta ste vi govorili u ovoj kampanji da ćete činiti i šta su vam prioriteti vezani za decu i omladinu. Evo sad imate priliku da vam predsednik nešto obeća i da dobije neki poen na ovoj sceni koji možda nije očekivao. A imam ja nju da pitam nešto? Ne. Večeras dame pitaju. A imam ja da pitam za sina? Za sina može. Da li će da on nasledi presto kralja sporta u porodici? Pošto nije lako kraljicu naslediti. Ne, nije lako. On je veoma talentovan i ja ga pratim. Pratim, nego samo sam nju hteo da pitam koliko kilograma izgubi posle svake sinovljeve utakmice, pošto sam vidio da se sekira više nego trener, nego bilo ko drugi. Dobro večer. Sigurno nije lako. Lakše mi je bilo da igram nego da gledam sina, jer znam kroz što treba sve da prođe, da bi dosanio svoje snove i da bi osvojio sve te utakmice i medalje. Jeste teško, ali navijam iz svog srca. Pokušavam da budem samo navijač, a treneri neka rade svoj posao. Verovatno se to odnosi na sve mlade ljude koji žele da se bave sportom u ovoj zemlji. Tu ste da pomognete. Sin je inače veoma talentovan, jedan najtalentovaniji. Jeste, zato sam ja rekla da će biti kralj u porodici posle mame. Daj Bože. Pa sigurno, mi sportisti jesmo ostvareni ljudi, imamo svoje karijere i one su bez mrlja i mislim da je to jedan veliki plus. Ulaskom u Srpsku naprednu stranku mogu slobodno kažem da je krivac naš predsjednik Aleksandar Vučić. Sa ovom energijom, sa ovom voljom, željom, čovjek se ne krije ni za jednog problema, stane ispred svih nas, cijelog sveta i brani nas. Ono što je najbitnije, on je veliki fan sporta, gde smo mi sportisti to prepoznali i podržali i ima nas puno koji podržava i celu njegovu politiku i ja verujem da ovo sve što je urađeno do sada da nećemo stati i da ćemo napraviti još više hala, još više sportskih centara i da ćemo, evo, za dve godine se nadam da će biti i odbojkaški sportski centar gde ćemo svi navijati za nove uspehe odbojkašice i odbojkaša. Sa nama je večeras i gospođa Ljubica Vraneš, tu je i Mina. Ljubice, evo prilike. Ti si svoje snove privatno ostvarila, na pozorišnoj sceni si isto ostvarila. Sad isto ostvaruješ jedan od svojih snova. Jeste, ja imam često, zapravo često govorim da moram dobro da se zamislim šta je sledeće što želim da ostvarim, pošto mi se to uglavnom i ostvaruje. A sinoć moram da kažem svima da sam
dugo razmišljala, gotovo da nisam ni spavala kako smo se ti i ja čule. O pitanju koje treba da postaviš. Zato što je trebalo da postavim pitanje predsedniku. Kako ste to smislili da meni neko postavlja pitanja? Volja da ljudi kažu nešto što meni da postavlja pitanja. Pa ja imam tu čast, eto, večeras da govorim u ime... Moram da je Željko smislio koncept. Pa nije samo Željko. Mnogo kuvara je bilo. Mnogo, da, da. Ali u svakom slučaju, evo, i pitanje zbog čega bi predsednik večeras možda dobio aplauz na ovoj našoj sceni, koja nije pozorišna. Da, svedoci smo da se dosta uložilo u kulturu, u moju matičnu kuću, konkretno u Narodno pozorište. Uradila se fasada, zamenjena su sedišta u parteru na velikoj sceni. Ne bih ni znao da me vi niste rekli sad. Eto, moram da vam kažem i puno vam hvala za sve što ste lepo uradili, za sve kulturne, istorijske objekte na teritoriji Srbije. Ono što sam takođe htela da se zahvalim, a to je u ime mojih kolega u Narodnom pozorištu, mi smo obnovili ansambl, kako glumački, baletski, tako i operski ansambl. Evo, ove nedelje smo primili dvoje mladih glumaca u naš ansambl i mnogo vam hvala na tome. Ono što bih ja volela, eto, i možda bi od svih kolega kojima ste zapravo i vratili dostojanstvo ulaganjem u kulturu, živimo jedan dostojanstven život u Srbiji, ja bih htela da vas pitam da li postoji mogućnost da Beograd i Srbija dobiju opersku, to jest nacionalnu operu i balet. Kad radimo na tome, pa ne, ja sad, Ana, kad treba... Nemojte samo da pitate Sinišu, on će reći nema para. Ne, što se Siniša tiče, to znam, zato i ne pitam. Znam da se ne čuje, ste čuli, odmah kaže ne čuje se. Čim čuje pare, reč pare, odmah kaže ne čuje se. Ana, ovo što treba da gradimo u Novom Beogradu, operu i koncertnu salu, kad to treba krene? Sledeći godinu. Hvala najljepše. Samo nemoj Siniša ti sa tim idejama. Pomozi, Baki. Uključeno? Jeste, jeste. Jel' uključeno? Jeste, Ana, jeste. Sledeće godine treba da krenemo da gradimo do kraja ove godine, dakle za dve nedelje građevinska dozvola i to je u ovom trenutku najveći projekat infrastrukture u kulturi, u oblasti kulture u Evropi. I to radi najbolji britanski arhitekta, odnosno žena arhitekta i boga mi to je investicija od nekih 180 miliona evra, ali bit će velelep na koncert. Biće to i 300, znam ja. Ali bit će velelep na koncert na dvorani. Da, počinjemo u sledeći godin. Ono što smo mi pre dva dana napravili, to je da je Siniša bio primoran da odobri. To je teatar Stupica, ali i obnova Jugoslovenskog dramskog pozorišta, odnosno njihove opreme. A Stupica... potpuno nova scena, što znači sve zajedno će biti preko 22-23 miliona, što je ogroman novac, ali posle mnogo, mnogo godina od kad Stupica ne radi, ja sećam, to je bila fantastična scena kad sam bio mlad. Tako da ćemo to da uradimo, to je ono što možemo da uradimo. Sad, ja znam da plate mogu da budu uvek veće, ali se nadam da bar možete da živite relativno pristojno od plate. Ja da vam se zahvalim sada u ime i ovih dama. Brzo, već pošto se radi o kulturi, mi sledeće godine završavamo kulturni multifunkcionalni centar ložionica u Beogradu. Tada tačno slavimo 100 godina od ložionice koja je izgrađena 1925. godine. To je u delu Beograda na vodi, da znate, prema profesorka, prema onom vodotornju na Gazeli. Ona veličanstvena stara zgrada koja je bila uništena i sad je ona obnovljena. Sada je već pokriven krov, ali ona pod zaštitom države, tako da će imati originalni stari izgled. Ona se završava u novembru sledeće godine, ali u okviru ložionice je još jedno novo pozorište u Beogradu. Tako da će biti još jedna scena. Zapravo, hvala najviše. Još jedna scena. Ali će i konačno onaj vodotore na Gazeli da bude obnovljen, tako da umesto tog rugla koji imamo danas imaćemo jednu prelepi građevinski objekat. Ja da vam se zahvalim što ste na samom početku prvo, mi smo imali tu privilegiju da sedete baš za ovaj naš sto. Ja sad ne ustajem odavde. Ili ne želite? Ja se baš radujem. Ne. Sad nek vode Šapić, Ana i Siniš. Neće. Nema, slučajte, promenio ja koncept, recite Željko. Ja imam da iskoristim ovih 20 sekundi, a onda vas željno iščekuje moj kolega Predrag Sarapa. Do Predraga Sarape, Ana i Šapić i Siniš. Ajde bre ljudi, pa... Ne, moram da kažem, pre godinu i po dana, kada ste bili u ovom studiju, ja sam tada pitala da li mogu kao žena da se osjećam i kao majka bezbrižno u ovoj zemlji. Sećate se kada smo pričali, vi ste mi to
to obećali i hvala vam na tome i mislim da je to u ovom trenutku za nas vrlo važno. Daćemo sve od sebe da i vi i vaše dete se osjećaju sigurni. Hvala vam. Tamo vas čekaju dame i gospoda. Izvinjavam se. Izvolite, čeka vas moj kolega. Izvoli, Sara. Sanja, ipak si vam predala predsednika u ruke. Yes, pa evo, izvolite. Ovdje imaš divnu damu i gospode. Drago mi je da vas vidim. Ovako, dovajeni svojih profesija, najuspešniji ljudi pred vama u ovom trenutku za ovim stolom, kolege novinari, Suzana koju je gledalo 23 miliona Jugoslovena i tresno se da li će dobiti sedmicu, pa kad ne dobiju, bili su sreći samo što su nju videli. Ali pre toga... Suzana je bila, da vide Suzanu, bila je sedmica. Ja sam... Da, sve preko je bilo... Ja sam poneo jedan ovako prazan listić loz da bi posle popuni, za sutra ću da uplatim. Ali pre toga, jedan, podgledaćemo jedan... Ja ću predraže da ti kažem kako da uplatiš. Za nedelju tiket. Dobro. Za nedelju. Za nedelju. To znamo svi. Ne, za nedelju. E, to ću da uplatim, to ću da uplatim. I da vidimo jedan prilog spot o tome kako je ispunjeno jedno obećanje u potpunosti. Pogledajmo, pa ćemo uključiti Jašek. Goste. Kako dobro sad ovo napreduje? Hvala Bogu. Dobar dan. Ja živim sa mojom majkom, nepokretnom, 8 godina. Kako se posvetite velikim stvarima i mislite da rešavate najveće probleme u stvari, najvažnije je da se posvetimo Dejanu, njegovoj majci. Pre mesec dana je postavljen temelj nove kuće. Ovim divnim ljudima i o svim ovim ljudima brinemo mnogo više nego što smo do sada brinuli. Hajde vidimo kako izgleda ovo novo. Pa dobro. A ovo je onaj poljski vece. Čuveni. Dobro, samo što prije da završimo, zašto je ljudima važno da deo zemlje dočekaju. Majko, evo ga predsjednik naše države. Dobro večer. Aleksandar. Drago mi je, Slobodan, kada vas vidim. Kako ste? Sve pohvale za predsjednika da dođe u moju kuću. To neće moći zaboraviti nikad u životu, ni ja, ni moja majka. To mi je najveća podrška to što je rekao sada, da misli o svom narodu. Od poslednje posete gospodina predsjednika počele su radovi. Krov je poletvan, udarana je folija, stiropor je bio. Sad vidite da je mrežica lepa. I struja je urađena kako treba, sa sve četiri strane će biti lampinjoni. Ima da sijan kao Las Vegas. Dobro bi došli u moj novi dom. Nova kuća, novi početak. Izvolite da pogledate. Ovo je predsoblje, a ovo je moje najveće milo kupatilost kojega u životu nismo imali. A sad ćemo, hvala Bogu, da ga imam. Tako da kažem, opet to ne mogu reći da piše. Stvarno mi se život počinje da se menja i da se menja. Njegovim dolaskom. To, ovo su reči najiskrenije, znači ja stvarno nema šta da kažem za njega. Hoću da se zahvalim gospodinu predsjedniku Aleksandru Vučiću na njegovoj poseti. Što je došao da poseti mene, moju majku. Da nije njega, sve bi bilo drugačije. Zato Srbija ne sme da stane. Evo, obećanje je ispunjeno u potpunosti. Dejan Pajović je sa nama. Dejane, hvala što si došao večeras i... Evo, Nisam ni video Dejana. Kupite, nisam. Hvala ti, nisam vidio. Dejane, izvoli, pa da kažeš nekih toplih par reči, izvoli, slobodno. Dobroveče svima, ja sam Dejan Pajović, kao što znate. Dolaskom predsjednika našega gospodina Aleksandra Vučića promijenio se život skroz na skroz. U naših 10 kvadrata je došao gospodin predsjednik da posjeti mene, moju majku. Njega nije bilo sramota da dođe da posjeti mene i moju majku. Ovom prilikom došao sam iz Mršinaca da podržim njegov rad i uvek ću podržavati. Predsjedniče, želim vam sve najbolje u životu. Uvek sam bio skroman, ove dve, tri reči, hvala vam na svemu. Hvala te.
Naravno, kao što je Dejan izražao zahvalnost za ovo ispunjeno obećanje, tako i naši penzioneri su učestvovali, ne samo penzioneri, nego, ajde kažemo, seniori, mladi penzioneri, seniori, u fiskalnoj konsolidaciji, spašavanju srpske ekonomije i možda su izrazili, ajde kažem, najveću odgovornost i svest kada je reč o stabilnosti države. Pa, niste baš našli najbolji primer penzionera. Oni nisu bili tada zakinuti, ali će sada. Sad je red na njih, sad je red na njih da daju doprinos. Da si rešio da nas plašiš, jel da? Suzana, molim te da se plašiš. Sarapa, ne, dakle... Ne, ne. Penzioneri će, za razliku od Sarapine želje, da imaju samo veće penzije, jer zaslužuju samo veće penzije i zato što su svojim strpljenjem podržali državu u jednom nelakom trenutku pre 9 godina. I sada će penzije da prate plate. Penzije će biti 650 evra do kraja mandata, prosečna penzija do kraja mandata sledeće vlade. Tako da za penzionere dolaze mnogo bolja vremena. Da, istina da je država bila, da nije bilo za penzije. Oni su, Siniša to zna bolje, ali ja mislim da su oni ostavili nama 70 miliona evra na računu, a 350 miliona evra je trebalo za nekoliko dana da isplatimo penziju. Nema para ni za penzije, nema ni za što nije bilo. A sad imamo skoro 5 milijardi na računu, tako da penzioneri ne brinu. Početkom januara povećanje od 14,8%, a tokom godine gledat ćemo da bude još nekih povećanja za penzionere, da bi konačno mogli lepše da žive. A inače nismo... Hvala. Ali... Ne duguje Dejan nama zahvalnost, dugujemo mi njemu. Dejan je toliko fini čovjek i skroman čovjek, on je, da vidite tu ljubav prema majci, kako on nju čuva i pazi, 4 puta dnevno joj daje insulin, u 10 kvadrata živi sa njom. I sad sam srećan, on će, ja mislim, prvi put će čovjek da ima i svoju sobu i kupatilo, imali su poljski WC i to govori o našoj krivici, onome koliko nismo umeli dovoljno da brinemo običnom čovjeku i bavili se nekim velikim stvarima i to je nešto što kod sebe mora... Život dostaje čoveka i vraćanje dostojanstva i populaciji koju pričamo, ali Suzana, ti si... Samo ovde nisu tipični penzioneri, ovi ljudi imaju energije više nego mladići i devojke od 20 i 25 godina. Ali to su penzioneri porasli ovih 10-15 godina. Poštovani predsjedniče, evo u ime penzionera ja se zahvaljujem. Penzije su takve kakve smo zaslužili i kako smo uplaćivali mi kao samostalne delatnosti. Ja se zahvaljujem u ime Beograda, u ime Srbije za sve što ste uradili, a mi smo nekada pravili viceve u odnosu na Beograd na vodi, kao nikad to neće da se desi, pa nikad neće da se desi brze pruge Srbije, a evo desilo se. Tako da, evo, izvinjamo se za sve viceve koje smo pričali poslednjih 20 godina. Hvala vama, samo u jednoj reči. Kad govorite o samostalnim delatnostima i to ko je koliko uplaćivao, naime, ljudi kada kažu da je poljoprivredna penzija 11 ili 12 hiljada, samo ljudi moraju da znaju da to nije u stvari prava penzija. Da je to... Nego šta je? Pa to je pomoć države de facto, zato što ti ljudi nisu uplaćivali u doprinose svoje vremena. Dakle, tako je to jedna druga kategorija, ali svejedno, mi sada to računamo i verujem da će i poljoprivredni penzioneri u periodu koji je pred nama imati i oni iz samostalnih delatnosti imati mnogo veće penzije nego što je bio slučaj do danas. Tako da brinut ćemo o tome i vodit ćemo računa o tome. Ja sam Suzana tebe zamolio i insistiram na tome. Pa sad kad predsjednik sedi ispred mene. Ja sutra to plaću. Ja ću vam da iskoristim priliku da kažem u ime Suzane i mene. Žao nam je što nismo ranije otišli u penziju. Kako su ta povećana, vi što sad već imali u hovo. Ali sad čekaj ćemo još malo pa ćemo imati. A čekaj, pre toga... A da pitamo za broj za jedinu Suzana. Obavezno, u sve kolone stavi broj 1. Da, pa onda 17. Aleksandri, u Beogradu smo isto broj 1. Jeste. Nego, nego za mnom. Svuda je broj 1. Nemoj da grešim nešto slučajno. Ne, ne, ne. Da, da. Dobro, da, svuda je broj 1. Evo, jedan smo zaokružili. Daj sam da ostavimo. Nemoj 17, ima opoziciju. Onda neću. Evo, vraćam ti listić. Ne, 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 ne. Vraćam ti listić, pa ćemo sutra. Zna, nada sve. Nada zna brojeve, nada da čujemo. Gospodine predsjedniče. Dobro, dobro. Mi smo vam spremili
Jesi ti čuješ uopšte? Pa šta mi ćete dopijati? Ajde, jedan refren, jedan refren. Samo jedan refren za vas, predsjedniče. I za sve. Da, da. Dobra vam noć, predsjedniče. Dobra vam noć, dobro nam došli. Dobra vam noć, prijatelji. Sedite tu i zapevajmo svi. Hajmo svi. Dobra la la. Pa sjajno. Nadam se da smo vas malo raspoložili. Ovdje je rođen jedan novi duet. Jedan novi duet je rođen. Ne, imamo iznenađenje za kraj, molim te. Dobro, moramo da uključimo naravno i naše ostale goste. Žiko, šta biste vi pitali kolega? Predsjednik. Kolega Žiko, šta biste pitali predsjednika? On je srušio... Svašta, znam ja svašta. Ja sam putovao 15 godina po Srbiji. Kad ću da idem kod njega u Jasikovicu, kod Trstenika? To je osnovno i prvo. Dogovorili smo se i to su građani Srbije, oni vas željno očekuju i ja se nadam da ćemo ispuniti. Ali sad ćemo lakše, jer imamo autopute. Sad ima autoput. Jeste, sve to. Ali Aleksandar Vučić je srušio moju teoriju. Ja sam popularnost Šarenice gradio na tome što sam stalno pričao da je Srbija velika zemlja, jer se dugo putuje zbog loših puteva. A onda je došao čovjek i napravio autoputeve, pa zato za narod naš napravio. Jeste, a sada stižemo dok rekliš Britma u svaki deo. Ja nisam stvarno sanjao da ću kroz ovaj kraj, prema Čačku i Kraljevu, da za života putujem autoputem, a sada je to zaista stvarnost. Za godinu dana gotovo i Čača Kraljeva, ja mislim. Do Adrana će biti autoput, tako da je to velika stvar. I ono što je mnogo važno, obradovao Vesić ovih dana, rekao je da će biti petlja i Kostopanje. Kostopanje je važno da bude petlja. Kostopanje je važno i zbog skretanja ovamo za Župu, i zbog ovamo za Trstenik, i desno za Drenovu, tako da... Kad bude petlja, idemo u Jasikovicu. Žiko, da, mi pitamo sada u kom filmu danas jeste, ajde kažemo, Srbija u odnosu na neke prethodne filmove našeg profesora Pajkića. To je dobar šlagvort, jer ja sam u stvari želeo da se našem predsjedniku zahvalim za činjenicu da je konačno Srbija počela da ulaže novac u filmove sa nacionalnim temama. Sve te teme koje za titoizma i post-titoizma nisu tretirane, sada dolaze na red, dobija se novac i radit će se filmovi i naša prelepa istorija će biti iskazana kroz kinematografiju. Ja sam treba da radim jedan sada film o Blagoju Jovoviću. Jako sam ponosan i srećan što ću moći da radim takav film, a mogu da budem ponosan jer nas je podržala. Dakle, ne, tato na Pavelića. Jer nas je podržala naša država da napravimo takav film. Ja se zahvaljujem. Samo Nebojša mora da bude vrhunski film. Naravno da će da bude vrhunski film. Svakako će da bude bolji film od filmova koji radi ovaj... Nadamo se da... Moramo da glas predsjednika da malo prepustimo i ovim politikama. Nado, da jedemo slojevito. Mi penzioneri imamo prednost. Ja izbacim to slojevito. Ne, ne, jedemo i pijemo slojevito, jel tako? Sara pa ja jedemo slojevito. Ja bih vas pitala šta je najbolja, najjača impresija ove kampanje koju ste imali. Znam da ne možete, teško možete da razvojite sigurno. Svi su vas pozdravljali, mislim, Novi Sad je možda bio sada u poslednje vreme nekako najjači i Kragujevac, da. Ali ako mogu samo da kažem, nije, pošto ja znam da vi sve pratite i da to čak bolje vidite nego ja, ali ono što je meni bilo važno, to je da sam video, a danas je i Aleksandar imao, ako to kao gledalac posmatraš sa strane, imao je Šapić, imao je najbolje izgovoren program za Beograd, potpuno fokusiran na Beograd i baš sam bio srećan što sam tome mogao da prisustujem i da čujem, da slušam. Ali ono što je meni bilo to je da su ljudi, kako odmicala kampanja, bili su sve zadovoljniji.
jer su se oni negde plašili da ćemo mi njima da odgovorimo na isti način, da ćemo da uđemo u to blato, tata ti nije tata, mama ti nije mama, dete ti nije dete, ovakvi ste, onakvi ste. A mi smo u stvari sve vreme govorili šta je to što ćemo mi da uradimo i video sam da su ljudi srećni, su ljudi zadovoljni. Odjednom ste mogli da vidite i od ljudi naših godina da skaču sa stolice, da su srećni, da su spremni da se bore. I kao i mnogo, mnogo mladih, video sam u Novom Sadu, posebno je bilo onako mnogo, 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 mnogo mladih i valjda ljudi vide. Otko znam, vidjet ćemo u nedelji. Predsedniče, moram da vas prepustim kolegama za drugi stolo, kolegi, koleginici. Hvala, divno ste bili. Moram da vas prepustim koleginici Ireni Jovanović. Kad ste krenuli s muzikom, mi smo hteli za vaš sto, ali izvolite. Irena, to je super. Ja ovde ni reč ne progovaram, imate sagovornike koji sve teme znaju bolje nego ja. Vidjet ćemo. Ozbiljan sam. I možete, nećete me naterati sad, već dva puta sam samo ja govorio, ja sam došao ovde da drugi ljudi govore, ne ja. Ja sam shvatila da je autentičnost jednako iskrenost i ovo bi trebalo da bude onda najzanimljiviji sto. To su vaši prvi ljudi, vaši najbolji ljudi. Ne znam da li je najzanimljiviji, ali sad će da govore oni, a ne ja. Evo, oni se sad svi smeju, ali evo, možete vi u jednoj rečenici recimo? Ne mogu. Rekao ho. Ni slučajno. Dobro, ništa, ja ću probati ponovo, ali neću odmah. U dve reči. Ono što je definitivno da u kampanji smo slušali da Srbija ne sme da stane, da je snaga u ljudima. Pratili smo šta se i na koji način radi i šta se ističe. Vi ste sada rekli da je Aleksandar Šapić danas možda na najkoncizniji način predstavio program za Beograd. Bio potpuno fokusiran. Šta to znači? Govorio, pa to nije lako. To ljudi, to oni koji su iskusni političari, veoma uspešni znaju. To je mnogo teško da uradite. Da se ne bavite drugim temama, da nemate bezbroj digresija, da budete apsolutno fokusirani na ono što su rezultati, na ono što su obećanja i kao Beograđanin, ali i kao neko ko misli da se dugo godina uspešno bavio politikom, bio sam veoma srećan što sam tome mogao da prisustvujem. Do sada stvarno najzadovoljniji. Eto, vidite, sam uspela da ipak kažete nešto. Ali, da. Hvala vam na tome, gospodine Šapiću. Interesantno je da ste vi u Beogradu uveli neka, čini se pomalo druga pravila, odnosno možda baš ovo što predsednik Vučić kaže, drugačiji pristup i dosta praktičnog smo videli. Pa dobro, sad, normalno da svako unosi neki deo sebe, to je potpuno logično. Ja se potrudio da zaista sve dobre stvari koje su u Beogradu primenjivane, a evo tu sedi i bivši gradonačelnik Beograda i puno stvari su započete baš te 14. godine kad je on došao na čelo grada. Zaista sam se potrudio koliko god sam mogao da sve te dobre stvari nastavimo, a da normalno ja dam neki svoj pečat i otvorim ja neke nove dobre stvari što će sutra neki novi gradonačelnik da nastavi. Tako da mislim da u tobi jeste suština. Primetila sam da ste dosta brinuli o ljudima kroz različite programe. Briga o ljudima je sastavni deo jedne odgovorne gradske uprave. Pored infrastrukture, pored razvoja privrede, pored razvoja turizma, pored svega onoga što čini jedan grad, bez brige o ljudima nema ni grada. I mislim da smo mi tu dosta posvetili pažnje tome, raznim socijalnim merama, slične stvari sam radio na Novom Beogradu 10 godina i dobar deo toga sam ovde primenio. Mislim da će te mere tek da daju rezultati, tek će da se vide u periodu ispred nas, ali kažem, jedna odgovorna gradska uprava mora da bude set svih mera, od infrastrukture preko sporta, kulture, evo sad smo Ana tu pričala i bezbednost. Izvinite što vas prekidam, samo hoću da kažemo što više. Bezbednost, možda su nas neki događaji predupredili, ali bezbednost je važna stavka u svakom segmentu. Bezbednost je postala tema broj jedan u svetu već dugi niz godina, nevezano od ove nesreće koja se nama desila, nažalost, pa su je mnogi pokušali da je zloupotrebe, ali bezbednost je zaista nešto što bez čega ne može da se zamisli ni jedna država danas ozbiljna bez posebnog aspekta na bezbednost. Mi što se tiče grada Beograda, evo upravo sada smo započeli da postavljamo te komunalno bezbednostne stanice koje će da vode računa o tom komunalnom redu, ali će takođe sa beogradskom policijom koju, moram da evo, pokušat ću da budem kratak, ljudi ne znaju da je recimo grad Beograd jedan od najbezbednijih grada u Evropi. Po podacima je to.
Apsolutno. Po podacima koje imamo na mesečnom nivou, na godišnjem nivou, to je znači grad sa najmanje krivičnih dela, to je grad sa najviše rešenih krivičnih dela, to je po svim parametrima najbezbedniji grad u Evropi. I mi želimo da to samo još i pospešimo, da budemo produžena ruka na kraju krajeva beogradske policije, da im pomognemo da predupredimo svaku moguću neku situaciju koja bi ugrozila bezbednost, a naročito bezbednost oko škola, oko vrtića i oko prostora gde naša deca najviše provode vreme, i zato će svi naši komunalno bezbednostni objekti koji će biti 101 u gradu biti povezani na škole i na vrtiće, pratiće, nadziraće, biće u komunikaciji sa ovim policajcima koji su sada u dvorištima škola i sa svakom policijskom stanicom. Lepo. I da kažem, obradovali ste mnoge porodice, deca od 1 do 19 godina onim vaučerima. To je zaista... To sam htela da pitam, je to zavisi od vas, gospodine Mali? Takve stvari, to samo isključivo od grada? Pa zavisi, evo ja ću izviniti, pa zavisi zato što ako nemate jaku i stabilnu ekonomiju u celoj državi, ne mogu ni ja kao gradonačelnik Beograda da budem u situaciji da obezbedim novac za to. Znači, sve je povezano. Sve vam je to sistem povezanih sudova. Tako da, bez jake države nema nijakog Beograda. Tako da, s te strane zavisi. E, zato pretpostavljam da je... Hvala. Samo da dodam, zato i radimo zajedno, dakle, velike infrastrukturne projekte i razne druge stvari, Beograd, Srbija, i ta vertikalna integrisanost, ta vertikalna povezanost, veoma je važna. Funkcionišemo kao jedno. Da primetim, kada govorimo o praktičnim stvarima, u brojkama je, pretpostavljam, najlakše biti praktičan, jel tako, tu postoji minimalna cena rada 2012. godine od 172 evra, prognozirana za tu 2027. koja nam je najbliža i zbog velikih projekata koje očekujemo, biće 650 evra. Šta nam nudite, gospodine Mali? Mi već 11 godina sprovodimo veoma odgovornu ekonomsku politiku. Dva su stuba, dakle, s jedne strane rast životnog standarda građana Srbije, rast plata, rast minimalne zarade, rast penzije, i s druge strane nestajemo ni sa jednom kapitalnom investicijom. I nije ni čudo što mi ove godine imamo i rekordan BDP, dakle, naš bruto domaći proizvod, ali s druge strane, da vidite da se cela Srbija gradi. Dakle, rade se i autoputevi, i brze pruge, i vrtići, i škole, i bolnice. Sve ono što je važno za kvalitet građana Srbije, ono što je naše obećanje, pošto je naš program, na kraju krajeva i ova kampanja bila oko rezultata koje smo postigli i oko toga šta ćemo da uradimo za građane u narednom periodu. Dakle, mi smo zadovoljni ostvarenim kada su plate i penzije u pitanju, ali postoji još mnogo, mnogo toga što možemo da uradimo i hoćemo da bude još bolje. Dakle, do kraja mandata naredne vlade, ako dobijemo poverenje građana, nama će prosečna plata u Srbiji biti 1400 evra, prosečna penzija 650 evra i idemo na minimalnu zaradu od 650 evra takođe. Samo poređenje radi, pre samo 10 godina ta minimalna zarada, da vas ispravim, bila je 15.700 dinara, dakle još manja od one koje ste rekli. Penzija je bila oko 202-3 evra, ali nije ni bilo novca u budžetu za njenu isplatu i plata je bila negde iznad 300 evra. I ono što je meni važno, samo da završim ovaj deo oko brojki, danas nam je u Srbiji rekordan broj zaposlenih. Dakle, uprkos krizi koja traje 4 godine za redom i mnogo veće i jače ekonomije su padale, jedna Nemačka 3 kvartala za redom ima negativnu stopu rasta, jedna Srbija ima pozitivnu stopu rasta, mi imamo 2.367.000 ljudi koji danas u Srbiji plaćaju poreze, doprinose, rade, to je rekordno visok, dakle, istorijski, formalno zaposleni, dakle, to je najveći broj zaposlenih ikada na ovaj broj stanovnika. Dakle, ogroman uspeh je na kraju krajeva to što smo otvarali fabrike, gradili autoputeve, sve što smo radili, opravdano je upravo tim pokazateljem da ljudi imaju posao. I naravno, sad na to treba dodavati još veće plate, još veće penzije, minimalnu zaradu, i to je naše obećanje. Na kraju krajeva, svako obećanje koje je predsednik dao ispunio je, tako da je to najbolja i najveća garancija da sve ono što obećajemo sada ćemo ispuniti u narednom periodu. Prva, da, izvolite, da. Imam i grafikone. Spremio sam se. Siniša, hvala. Mislim, em što ste bili, možete da dodate, Ani, možete mikrofon, zato što, mislim, prva među jednakima u vladi je predsednica, i dok ste u mandatu, na vrhu je uvek tesno, jel, i odabrati šta je prioritet i izdvojiti novac i ubediti Sinišu Malog, pa moram da vas pitam, kakvi su planovi? Šta to Srbija još nije uradila što bi trebalo? Da kažem,
Imali smo fenomenalne spotove tokom ove kampanje. Ja moram da kažem da mi je jedan posebno omiljen. To je kada predsednik razgovara u kafani sa onom dvojicom poljoprivrednika, u stvari, kako ih mi zovemo kolokvijalno Paja i Jare ove kampanje. I onda smo se Siniša i ja šalili i sad se šalimo kada ovo jedan kaže predsedniku: ne me obrali sad da se obraziš. Ima još mnogo da se radi. Jel to za Siniša? Tako da mi kažemo, ne, to Siniša i ja kažemo predsedniku: nemoj brale sad da se obraziš. Kao, ti si sve završio. Ima još mnogo da se radi. Tako da ima još mnogo da se radi. Ja mislim da je to ključ za ovu kampanju i stvarno imamo ambiciozne planove. Nego se to smisli zato što sam rekao dosta mi vas je, sad ćete sami malo u buduće. Ne, ima, ne moje brale. Ima još mnogo da se radi. Ovde se, da... Ali ja moram da kažem, za mene, stvarno, za naredne četiri godine, 2027. godine, mi svi zajedno kao tim, ono što je meni negde prioritet i u što ja verujem i zahvaljujem stvarno predsedniku, zato što je i kao predsednik vlade, kada je bio premijer, kada sam ja bila ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu, zaista je stao onako srcem i dušom iza te digitalizacije, kada niko u to nije verovao. Tada su se svi sprdali sa tim, svi su se smeli tome. Danas se više niko ne smeje i svi u to veruju. A ono što je nama ključ za naredne četiri godine, to je veštačka inteligencija, razvoj veštačke inteligencije. Mi smo nabavili pre dve godine naš prvi superkompjuter koji svi naši istraživači koriste sada potpuno besplatno. I mi smo jedina zemlja u svetu i mi smo za to dobili nagradu OECD-a, zato što smo naš superkompjuter dali da se besplatno koristi za start-up kompanije. Ukoliko su u naučno-tehnološkim parkovima, mi u prvom kvartalu sledeće godine ulažemo još 5 miliona evra da ga dodatno ojačamo i onda još 25 miliona evra za najnoviji superkompjuter koji je 10 puta brži od ovo koji mi imamo. I šta to zapravo znači za sistem? Pa to za ove, pre svega za ove mlade ljude tamo za susednim stolom. Dakle, znači da će oni moći da budu najbolji u Evropi i najbolji u svetu i da će sve što oni mogu da zamisle u stvari moći da ostvare uz tu tehničku podršku države u našem data centru u Kragujevcu. Druga stvar je biotehnologija, dakle to je ovaj Bio 4 kampus, to će biti jedan od najjačih evropskih centara za biomedicinu i to nam je važno zato što će tu će se razvijati inovativni lekovi, inovativne terapije, oni će biti dostupni za naše građane, sve što je najbolje, najinovativnije u svetu, na kraju krajeva razvijat će se ovde u Bio 4 kampusu. Mi smo već sad napravili neke korake po pitanju inovativnih lekova i lekova kojih do sada nije bilo na listi. Jeste, ali ovo je sada, rekla bih, ne korak dalje, ovo je 7 koraka dalje. Ovo je nešto, Irena, što mi obični ljudi ništa ne razumemo, ali nije ni važno. Dobro je da to radimo. Znate što sam htjela sad vas da pitam? Evo, završit ćete, Ana, za vas. Htjela sam vas pitam, znate koliko se podataka čuva u tom data centru u Kragujevcu? Moram da kažem, ja sam došla jednu večer kod njega i onako sva puna entuzijazma, elana, srećna, kažem, predsjedniče, krenuli smo sa projektom broadbenda, uvođenja broadbenda, brzog interneta u svako selo u Srbiji. Ja pitam koji ti je to band? Ja kažem, krećemo, dovodimo broadbend u trgovište. On kaže, kakav band? Kaže, ljudi će biti srećni. Sad me samo zanima da li se... Ali to, kod prioriteta, ja moram da kažem, tu je super taj tim, zaista, zato što, na primjer, ja ne znam tako mnogo o putevima i sve sam naučila od predsjednika o tome. Ali on mene potpuno pustio da trčim sa tom digitalizacijom, kao što je Miloš i kao gradonačelnik Novog Sada radio neke stvari koje potpuno onako i kad je kandidovao Novi Sad za Evropsku predstavnicu kulture i Evropsku predstavnicu omladine. I svi nekako kao tim stanemo iza toga i onda u stvari od toga uspeh. Tako da je to nekako do tima ljudi, ali svakako... Sad je kandidovo Miloš nešto zbog čeće Sinišu da boli glava. Imamo jedan super dron, mali, koji mi se mnogo sviđa. I prvi put da vidim da smo blizu toga da ga mi završimo. Da ga mi završimo. Vidite kako sam naučila i o vojnim stvari. Ali to je dron... A izvinite, je li morao Siniša Mali da izdvoji neki novac za to? Nije. Samo ideja. To je... Ovo je priprema za dalje. To je Vojno-tehnički institut radio, ali će morati sad da izdvoji malo. Taj dron kamikaza je super. Super i u Nikincima, gde je jučer? U Nikincima pogađao, uživao sam
u središte mete juče, tako da... E to, ja sam čula malo pre da je Miloš Vučević zapretio Siniši Malom ovde da će dobiti poziv za vojsku. Za vojnu vežbu. Evo za gospodina Vučevića. Dobro, to smo se malo šalili, ali ovo što je predsednik rekao, zaista je napravljen toliki iskorak u našoj odbrambenoj industriji ili ono što kolokvijalno zovemo namenskoj industriji od industrije koja je bila pred krahom kada je neka neodgovorna vlast bila na čelu Srbije, kada su to spremali da li da zatvaraju, da li da privatizuju što se dešava u drugim državama. Tu je Aleksandar imao, ajde kažem, viziju ili hrabrost da tu odbrambenu industriju oporavi, da ulaže se u nju i danas je ona veoma, veoma ekonomski potentna. Danas je ona nešto što je možda i jedna od najatraktivnijih stvari koja Srbija nudi. Nije uvek prijatno tim produktivnim proizvodima pričati, ali i to je deo sveta i deo čovečanstva. Ali pre svega, suština odbrambene industrije, ono što će ovo predsednik... Možda nije prijatno, to je za nas, odbrana zemlja, je posao za nas i za naše radnike. Njegov predsednik uvek insistira da prvo popuna ili kupovanje neka vojske Srbije. Tako da vojska Srbije uvek ima prednost. A Siniša je taj uski filter kod nas, kada dolazimo da kupujemo... A dobro, njemu stvarno nije lako. Nije da ga brani. Ali imam sreću da predsednik je bio i ministar odbrane i razume naravno i državu, državnike i razume šta znači odbrana države. Naravno i Siniša, Ana, svi pomažu, da se mi šalimo, ali moram uvek sa Sinišom da vodim te duže razgovore. Da li nam sad treba baš toliko dronova ili sve ono što... Kogod treba da razreši kesu, nije mu lako. Meni je drago da je predsednik Ane u stvari otvorila ovu temu, predsednik je potvrdio, tako da Siniša sad ima šahmat pred sobom, ne može mnogo tu da... Ana hoće nešto da doda, naravno. Šta se mora, nije teško. Jednu stvar da vam kažem, zaista Siniša je takav revelator, ministar financija, evo ja danas kao predsednica vlade imamo za jedan projekat, važan projekat, dobar projekat, veštačke inteligencije u medicini, gde imamo veštačku inteligenciju koja pregleda mamografe da pomognemo, dakle snimke, da pomognemo lekarima, da to ide brže, da možemo veći broj žena da pregledamo, da obradimo to i da onda tamo gde kompjuter vide da nešto nije okej, da ide kod lekara. Pa to je onaj deo, ko će da iščita mamograf, to je najvažnije. To je investicija od 200.000 evra koji radi naš institut za razvoj veštačke inteligencije i boga mi danas sam ja vodila ozbiljan rat sa ministrom financije i podpredsednikom vlade oko tih 200.000 evra. Dinar po dinar palač. Vojna vežba. To je zaista ozbiljan odgovor. Pa onda čestitamo. Ministar financija, da. Da. Ja moram da primetim da ste vi stvarno fantastičan tim i u jednom trenutku, dakle, ako pričamo o izazovima, bilo ih je na svim poljima, sad je uvek pitanje šta je veći izazov za ono ko ga rešava. Ali pred vama, gospodine Vučeviću, u tom nekom bezbednostnom smislu, što smo malo prepominjali i sa nivoa grada Beograda, generalno kada je Srbija u pitanju, ne njen nacionalni interes, ova lista nosi ime Aleksandar Vučić, ali zapravo je lista koju predvodite vi. Aleksandar Vučić je nosilac liste i za razliku od nekih drugih lista mi se ne stidimo onoga koje je nas predvodio i koje nas predvodi. Mi nemamo problem da kažemo da smo uz Aleksandra Vučića. Ja mislim da imaju problem oni koje svoje lidere sakrivaju na 14. mesto i ne daju im da se obraćamo. Ja nikad nisam razumeo kritiku da je Aleksandar Vučić, ne znam, tu uvek pored nas. Pa mi volimo što je pored nas. Mi ne mislimo da dokazujemo neki svoj subjektivitet ime što se svađamo, nego što smo jedan tim. I da se vratim na pitanje odbrane i bezbednosti, mislim da Srbija ima dobru stratešku odluku da bude vojno neutralna, da ulažemo u našu vojsku, našu bezbednost, da mi čuvamo naše nebo, da mi čuvamo našu teritoriju i na tome zaista Aleksandar, predsednik države, evo ja ću kažem Aleksandar, radi danonoćno. I to nije preterivanje, to sad nije nešto što treba ispaliti figurativno rečeno u poslednjim minutima kampanje, to je tačno. Jer ja znam koliko sam imao teških razgovora ili nevjerovatnih poziva, šta se dešava, ne znam s kojim projektom, pa dok ja sada isto u svojoj glavi postavim gde se šta nalazi, mnogo oblasti, ali da budem fair, Aleksandar je tu pokretač i donosi te strateške odluke. Ana puno pomagala i pomaže kao predsjednica vlade i Siniša, ovo smo se mišali, apsolutno razume šta znači bezbednost države. A pogledajte šta je Vojska Srbije imala pre 10 godina, a pogledajte šta Vojska Srbije ima danas, a nismo sve pokazali što imamo,
i svaki put kad pričamo mi još nešto imamo što nismo ne smo sve pokazali. Tako je. A veliki imamo. Jeste vi to videli juče pa ste se obradovali ili ne to? Nisam samo juče. Predsednik dobija dnevni izveštaj, dobro je upoznat, ali nije javno sve. Dobro, mislim, naravno, vrhovni komandant. To je moj prevashodni posao. Da. Jedno bi mogli napisati kako smo dolazili do svega ovoga što... A napišite, to je uvek dragoceno. Vidite kako se pišu istorije i revidiraju svuda. Potrebno nam je još toga da dođe, pa onda... Ali, predsedniče, jeste vi zadovoljni? Pitaćete i vi. Tu nam je Zoran Anđelković, vrlo nam je važna i ova podrška. Nova bez, pa dobro. Ali vas hoću da pitam, jeste vi zadovoljni porukama koje ste poslali? Jeste uspeli da pošaljete ono što vi smatrate da je bitno? Jesam, evo Zoran će o Kosovu i Metohiji... Hoće se, da. Sad da kaže šta je naša politika, nije sporno. Ajde. On je član naše partije, ali je podržao listu i hvala mu i on zna šta je naša politika i to pametno podržava. Naravno, podržao sam zato što ne samo sada za ove izbore, nego sve ovo vreme podržavam tu politiku koju je Aleksandar Vučić i ova vlada, na čelu naravno sa premijerkom, je vodila, vratile pitanje Kosova i Metohije dolaska posle 2012. godine. Jer posle 2000. godine Kosova i Metohije step by step odlazilo, nestalo. 2008. godine su proglasili nezavisnost. Tek dolaskom Aleksandra Vučića na čelu tima faktički je Kosova i Metohija vraćena u orbitu. I mogu da pričam što hoće, najvažnije taj, ako mogu da kažem, talent da s jedne strane se rešava bezbednost Srba na Kosovu, i to je najvažnije, očuvanje mira na celom prostoru Srbije, da nije ovih 2.600.000 zaposlenih, 2.360.000 zaposlenih, ne bi mogli ekonomski da pomažemo Srbima na Kosovu kako pomažemo, a znam da se pomaže ozbiljno, da ne govorimo o ciframa zbog drugih stvari. I, znate, Ana je juče bila u Briselu oko ove rezolucije, ali da nije bilo prethodnih dana i da nije bilo prethodnih godina upornog rada Aleksandra Vučića sa mnogim liderima u Evropi, ta rezolucija bi bila mnogo, mnogo, mnogo nepovoljnija. Mnogi su se radovali da će doći juče rezolucija koja će da osudi Srbiju, da traži nezavisnost, da ako to mi ne priznamo ništa, ali znam pouzdano kako je predsednik razgovarao sa raznim premijera i premijerima i predsednicima vlada iz Evropske unije koji su juče, shvatio sam, pomogli u stvari da se usvoji potpuno jedna drugačiji dokument. U četiri tačke smo dobili bolju formulaciju nego što je bila prvobitna. Ali to je zahvaljujući. Ljudi misle, to se desilo u toku dana i eto, javio se neki Fric ili Orban i tako dalje, tamo slučajno. Ne. Ili zaboravimo kada Meloni dođe ovde da ona kao posle toga se slučaju, ali je predsednik Kipra. To je taj uporan mukotrpan rad koji predsednik radi. I naravno, najvažnije ono što mnogi ovde pokušavaju da tumače na drugi način, vrlo jasan i precizan stav. Kompromis za sve ćemo učiniti da bude bolje i Albancima i Srbima, da se očuva mir, ali ni de facto ni de jure priznanje Kosova i Metohije, dok je ova vlast i dok je predsednik Vučić na čelu, sigurno neće biti. I zato sam tu i zato podržavam ovo. Gospodine Đokoviću, divno, divno ovo što ste ispričali. Pre svega mislim zato što je jako lepo da neko ko je politički saradnik, neko ko je dugo godina na sceni, ko se bavi ozbiljnim pitanjima, ovo... Ne, pošto vi ste mnogo mladi, Irena. Pa nisam baš toliko predsednič, ali hvala. Pa mnogo mladi u odnosu na nas. Baki je veteran, on je, mi se znamo još baš sa Kosova. On je vodio... Da, da, na to sam i mislila. I moram da kažem, mislio sam, izvinite, predsedniče, da kažem, i prvi put kad je se kandidovao gospodin Vučić za predsednika Republike Srbije, ja sam stavio, objavio sliku na Facebooku, tada je Facebook bio bitan, nije toliko bio TikTok, kada je predsednik Vučić dolazio u Prištini da razgovaramo sa Srbima, dok 98. i 99. dok sam bio predsednik izvršnog veća, a mnogi tada ministri su dolazili do Merdara pa su mi javljali da oni ne smiju zbog dece, kao da mi nemamo decu i žene, da dođu uopšte do Priština, kamoli da idu u Štrbce, a zajedno s Prištinom Štrbce. Tako da treba to imati u vidu, da nije to pitanje. Mi smo tada mogli da vidimo, ali to je za drugu priču, da ne zamaramo ljude. Iskakali su Albanci iz Žita, tamo ko Zrza, između Prizrena i Đakovice. Meni i Bošku Drobnjaku pukla guma na automobilu. Imamo jedan auto, ide uz nas, to jedan policijski.
šta da radiš tamo? Oni, i ti ih vidiš s puškama na 50-60 metara od tebe, ali oni se... 98. Da, to je ratna godina. Se, a oni se... A oni se... A oni se više plašili nas, pa su se zato sklonili, inače... Išli smo i na paštrik i košare svuda, ali dobro, to je neka stara vremena. To jesu stara vremena, ali izazovi su veliki, ostali su... Čuvat ćemo naše nacionalne i državne interese da. I da ljudima kažemo da neće biti lako, bit će stvari koje nisu jednostavne, ali uvek moraju da znaju da dobro računamo i da ćemo dobro da izračunamo. Juče je naš komšija, mađarski predsednik Orban, premijer Orban rekao da vam ljudi to što radite vraćaju poverenjem. Ja sam nekako i ovu vašu priču, gospodine Anđelkoviću, shvatila tako da ne govorimo najbližim saradnicima. Jel vi razumete tu poruku? Jel primate tu poruku da vam ljudi nešto vraćaju poverenjem? Znate zašto? Evo samo da obrazložim pitanje. Zašto to pitam? Da ne bude da nema smisla. Razmišljala sam kad se neko obraća u kampanji biračima kojih već ima puno, a vi zaista imate veliki procenat glasača. Kome se obraćate? O tim ljudima koji su uz vas? Onima koji su uspavani, koji ne glasaju? Ne, uvek se obraćam svim građanima Srbije. Da li se nekima dopada, nekima ne dopada. To je tako. Jedino što ne možete njemu da zabranite da ide u teretanu i da trči. I ne treba. I još nekima... On je ambasador. Pa nije njegov posao da ide u teretanu. I nije njegov posao da radi za sebe nešto što je lepo, nego da radi za narod, vam to kažem. Ali to vi da objasnite njemu, Marku Đuriću, Zoranu Đorđeviću, to jednostavno... Imali smo par tih sastanaka na tu temu. Ali ako stižu sve... Dosta prijatnih, izuzetno prijatnih, koji su... To ste sad njihove... Koji su počinjali tako što nas predsednik okupi. Evo da kaže... Ako neće da dodaje. Siniša, Marko, Zoran Đorđević, nemojte da sam vas video više, da trčite, da vežbate, da pokazujete ljudima šta koga briga, da li ti možeš da istrčiš maraton ili ne, ti misliš su ljudi glupi, da ne znaju koliko treba da vežbaš svaki dan da bi istrčao maraton. On je prvo krenuo sastanak ovako dobro, onda oni polako svi sad ispod stola, već svi... Kriju svoje talente. Svi polako, na kraju se sastanak završio tako... Što je Siniša Malta je rekao, ja to nikad u životu nisam potrčao, uopšte nisam, ne daj Bože da sam potrčao. Tako Đorđević isto, ali onda kaže, a sve to sam jednom pričala već, kaže, Đorđeviću, video sam te juče ujutru, u 6 ujutru, uključim ja televizor, ti u teretanju. Nemoj da sam te video više, da se slikaš u teretani, ne plaća tebe narod da bi ti vežbao i da se slikaš u teretani, da si zgodan. Pa da nisam u pravu. Koga briga, ili on zgodan ili on nije zgodan, narod interesuje se ti radio nešto. Posle tog sastanka, a šta hoće da pokaže, narod interesuje se ti nešto radio za narod. Posle tog sastanka, kada je Đorđević bio ministar, nema ga zaista u medijima, nema ga, nema slika iz teretane, nema snimaka i to. Možda mnogo vežba. Ja kažem, neverovatno, kako je Đorđević poslušao, posle bukvalno 7-10 dana okrenem ja blic, a Đorđević u biblioteci sve sa naučarima čita. Ja kažem, zovem ga, kažem, si lun, čoveče, pa nema se slučiti. Pa mora nekako da reši situaciju. Vi mislite da sam ja lud, ali to je istina. Nikako, molim vas. Ako ti imaš vremena u 6:21, ja gledam, ti si nešto u teretani, stavio neke rukavice, mnogo sam jak i zgodan, a koga to briga? Jesi ti izabran da budeš jak i zgodan ili si ti izabran da radiš za narod? Šta je tvoj posao? Ako nećeš da se baviš tim poslom, budi jak i zgodan i radi to što ti je, to što misliš da je pametno, da se ne znam kome dopadneš. A dok si u vladi, tad je bio, ja mislim, u vladi, zato ajde bre čoveče, radi nešto za ljude, znači, radi za narod. Znači, najlakše je Milošu Vučeviću, on može vojne poligone da koristi i neće ga niko kritikovati ako vežba. I tako je Zoran završio to mu je u opisu. Gospodine Šapiću, evo kratka digresija, jeste vi u sportu? Još uvek, jel uspevate, jel stižete, ako smete da kažete? Sad više ne zna da kaže. Ko niko je u sportu? Bolje nego da neka slika iza. Ali Siniša trči danas više od njega, pa ljudi, nemojte, nije to, on je sportista, nisam ja baš... Dobro, šalim se, ali je prosto zanimljiv. Ne plivam, zato što za plivanje treba dosta vremena, ali vežba. A ne plivaš? Ne. Ozbiljno. Pa ne plivam zato što treba da bi mogao da držiš neki trening kroz plivanje, iziskuje baš mnogo vremena i moraš redovno trenirati, što je nemoguće. Ali ima jedna druga stvar, sad malo
šalu na stranu što se tiče profesionalnih sportista, ima ih tamo za stolom, neki su i bivši. Mi koji smo navučili na, da kažemo, ekstremne naporne, naš kardiovaskularni sistem je u takvom stanju da mi moramo do kraja života da imamo određenu vrstu napora, jer smo bi onda bili ugrožena, praktično ugroženija kategorija kada bi naglo prestali. Znači, negde se preporučuje, naravno, da se smanjuje, a profesionalni sportista ne bi negde smeo nikada da prestane sa fizičkim naporom, baš zbog toga što je u periodu profesionalne karijere srce i kardiovaskularni sistem naučio da pumpa dosta krvi i onda dolazi brže do tih zakrčenja. E, zato ste se vi odlučili za politiku, pa vam to nadomešćuje. Dobro, nisam baš zato, ali ne veš. Zato na sve krvne zrnice se više skuplje jedno i drugo, i para i krvne zrnice. Ali niko sad to nije čuo, molim vas. Pa i kad je šala, dobra šala, nek se čuje. Zato Siniša umjesto krvnih zrnaca samo skuplja i krvna zrnca i novac. A više zato, i da nije rasprava od 200.000 evra ovako teška, ne bi bilo 5 milijuna. Ona je 5 milijarde na računu. Zato ima 5 milijarde. Recite, predsjedniče. Ništa, sad će Siniša i Aleksandar da idu na neko drugo mjesto. Na neko drugo mjesto. A ti, Baki, smisli još nešto. Ti, Ana i ja ostajemo. Evo, ja sam vam rekla da za ovim stolom neće biti toliko dosadno. A mi za jednim stolom nije. Izvinite, naravno da nisam mislila da ćemo mi biti dosadni, nego predsjednik je... Mi za jednim stolom nije bilo dosadno. Šalim se. Za ovim stolom je trebalo da sedi i akademik gospodin Konjuh. I predlažem... Kanjuh. Kanjuh, izvinjavam se. Zato ćemo čuti video poruku, s obzirom da, eto, nismo u ovom trenutku mogli da ga ugostimo iz opravdanih razloga. Većinska Srbija će glasati za SNS i Aleksandra Vučića jer su dali jake dokaze o svom uspešnom radu za njeno dobro i za njen preporod. Sproveli su naš brod između Scile i Haribde velikih sila bez požara u Srbiji. Takođe, osnažili su našu vojsku koja nam je garant mira. Za dve najvažnije stvari, a to su reprodukcija stanovništva i zdravstvena zaštita stanovništva, učinili su veoma mnogo. Tako da se mi približavamo najboljoj zdravstvenoj zaštiti za svakog pojedinca u Srbiji. Izgrađene su nove bolnice i klinički centri koji su snabdeveni najboljom opremom. Također imamo sredstva i za inovativne lekove, kao i za one najskuplje lekove kod retkih bolesti. Zapošljavanje i životni standard su povećani. Opšte je poznato da su izgrađeni i autoputevi, brze železničke pruge, dečiji vrtići i kampovi, Beograd na vodi, hram Svetog Save, spomenik Stefanu Nemanje itd. U budućnosti biće svega toga još i više i zbog toga Srbija ne sme da stane. Živela Srbija! A imamo mi ovde Vladanku Malović u publici, ona nam je za sve u stranci. Ja, i sad kad sam ja ovako, kad nisam dovoljno nasmejan, kad... Ona preti. E onda Vladanka zapreti odande i onda mi moramo svi da se osmehnemo ovako i da budemo bolji, lepši i tako dalje. Ili onda Irena Vujović recimo sedne pored vas i onda ne morate vi da se smijete posle ovakvog osmeha. Da, pa Irena je... Slikajte bre Irenu, nemoj mene da slikate. Pa slikamo, evo, upravo slikamo Irenu. Irena, hvala. Tu nam je i Vladimir Orlić. Ja ću za trenutak ipak, pošto naš predsjednik... Danas ne. Radio. A radio? Radio. I kako je bilo? Bilo je lepo radno. Ajde kratko samo, kako vama, evo Irena, izgleda... Zovem sve i maltretiram ih sve. Irena, kako izgleda kampanja u ovim, da kažemo, završnim satima do sada? Mi smo navikli uvek da radimo puno, tako da i kada nije kampanja, naš predsjednik to od nas daži. Pusti bre predsjednika, tebe pitali, Irena. Ja, navikli smo da radimo puno, naravno da je izazovno, ali dobro je raspoloženje u narodu. Dakle, svakako smo obišli svako od nas mnogo opština i gradova, razgovarali sa ljudima.
oslušnuli sve te potrebe šta je to neophodno da se uradi u narednom periodu. Naravno, razgovarali sa zadovoljnim ljudima koji vide rezultate napornog rada. Samo tako da je bilo zadovoljstvo. Samo meni ostali s nezadovoljnima da razgovaram, kojih je uvek više od zadovoljnih. Pa neko mora da reši problem. Tako da je bilo pravo zadovoljstvo stvarno razgovarati sa ljudima i obići sve to. Nije lako, naporno je. Jeste, ali je dobro da ste stigli do svih birača, odnosno do svih onih ljudi kojima je bilo potrebno preneti poruku. Mi ovde govorimo o porukama. Zato, predsjedniče, mislim da postoji još jedan ozbiljan segment koji, evo, može da se prenese i ovde kod mog kolege Ognjena Amidžića. Dobro večer, ja preuzivam sad. Dobro večer, zvanično. Ognjene, čestitam ti na onome što si sa onim pravim predsjednikom napravio onakav rating emisije. Ja stvarno da se zahvalim o tom čovjeku, stvarno. Baš da mi je pomoć. A napali ga sutradan u novinama, mislim, nikakvog smisla nema. Pa super je momak i on i njegova porodica. Bilo je sjajno, ja moram kažem, to je bilo najgledanije moja emisija u posljednje dve godine, ako ne i više. I stvarno smo postigli rezultat koji je bio neverovatan. I hvala na tome, a ja sam večeras kao najmlađi delegiran za ovim stolom. Izgledaš tako. Hvala. Ovo sve mladi ljudi. Za mojim stolom večeras su predstavnici sporta, Davor Štefanik, da ne pogrešim, Andreja Arcović, Marko Kešelj. Imamo ljude iz IT sektora. To su Maša i Milan i ovaj momak wunderkind Luka Jovanović, ima samo 18 godine. Ja sam Luku u Nišu upoznao, ako se ne varamo. Tako je. Tehnološkom parku. Tako je. I čudio sam se, prosto sam se divio njegovoj brzini razmišljanja, inteligencije i tako dalje. A Maša mi je uputila pismo. To sam teo da pitam. Maša, je li ste se zaposlila u sektoru za IT, tako što si pisala predsjedniku... Za e-upravo. Za dobro e-upravo, tako što si pisala predsjedniku na Instagram. Da. Šta si nam, kako izgleda ta poruka? Da, molim mikrofon, izvijenim. Pa sve o svemu, želim prvo da vam se zahvalim na jednoj nevjerovatnoj bajci do prvog zaposlenja, jer u trenutku kada sam se jednog sasvim malog fakulteta iz Rejna dobila nagradu univerziteta kao najbolji student, počela sam potragu za posao. Ta potraga je prošla veoma neuspešno u nekim segmentima iz razloga što je kako kriza zadesila čitav svet, tako je zadesila i nas što se tiče zaposlenja u IT sektoru. I u trenutku kada sam pomislila da više nema nade, rekao, ajde da probam, ništa mi ne košta. A kako, šta si napisala tačno? Pa napisala sam ovako, postrštovani predsjedniče, želala bih da se zaposlim u struci u svojoj zemlji, jer želim da ostanem u svojoj zemlji i da doprinesem razvoju kako u svom okruženju, tako i na nekom svetskom nivou. Jer dobila sam tu nagradu koja je kako za uspeh najboljeg studenta, tako i za naučni doprinos u samom IT sektoru. I želim zapravo da ostanem tu. Ne bih onda za džabe konkurisala za dosteve stipendije. Da nisam imala da ostanem u zemlji. U planu da ostanem u zemlji. Javiti se predsjednik, ti odgovorio sam. A ne? Nisam. Meni su pokazali i ja sam onda pozvao Anu i rekao, sramota je da ne možemo, da nismo u stanju, pričamo nešto narodu, a nismo u stanju ni najbolje da zaposlimo i... Pa, jel primate ako ja se ja javim za neko ministarstvo da pošli? Samo da nije za stoni tenis. To još nije otvoreno. To ne ide. To ne ide, ali nešto drugo bi smo mogli. I sad to sve dobro funkcioniš. Po principu odgovor jesam dobila u roku od 24 sata i od 1. septembra ja sam počela da radim u kancelariji za IT upravu i to na nacionalnoj platformi za veštačku inteligenciju. Znači, nešto što je postalo moj san i nemoguća priča, sada ima neko drugi ko može to da potvrdi i napokon ljudi da mi poveruju kako sam dobila posao. Evo, sad su svi čuli. Niti je bila neki član, niti bilo šta drugo, samo smo dobili CV. Svaka čast. Luka, sine, kom projektu sad radiš? Ja ne radim u jednom projektu trenutno, ja sam četvrta godina gimnazije Svetozar Marković i planiram da se preusmerim na AI, dakle veštačku inteligenciju, recimo da upišem elektronski fakultet u Nišu i da nastavim ti putem, ali takođe i da se bavim politikom. Ti bi i softver i politiku, dragi. Znate kako, smestram čovek. Bolje će od nas izračuna sve. Probaj, Ognjene, kao što si sa mnom probao oko geografije, probaj sa njim oko bilo čega. Viš samo koliko je talentovan. Sad čuje, Bože, ti imaš 18 godina, je li tako? Da. A znam da si bio nešto prvak na nekim, iz kojih oblasti? Pa, kao što sam rekao, ja sam zaista bio
učesnik mnogih takmičenja i osvajao sam razne nagrade od ekologije, matematičkih olimpijada, fizike, dakle, takođe i u Crvenom krstu i u humanitarnom radu. Dakle, zaista sam se trudio da učestvujem na što više aktivnosti moguće. Samo da se snimne takmičenje. Pa ne znam, ja sam tako da za deo ovog matematika, fizika ne bih čačkao, možda oko ekologije, ali ne znam šta. Znam da plastika ne valja. Da jurim one što bacim. taj mogu da idem da... Ali dobro, ti kao wunderkind, jel vidiš ovde, jel se otvaraju sad mogućnosti za tebe da imaš inspiraciju da ostaneš ovde, da radiš, da... Svakako sad da ukrada wunderkinda, mislim nekoj. I voleo bih zaista da se zahvalim, dakle, svima koji su učestvovali i Vladi Srbije i predsedniku na mogućnosti da mladi ljudi napreduju, dakle, na otvaranju naučno-tehnoloških parkova, koje je zaista jedna od krucijalnih, rekao bih, stvari vezane za obrazovanje, ali da prvi put nakon mnogo dugo vremena mi zapravo vidimo da se ulaže u obrazovanje. I voleo bih da postavim jedno pitanje gospodinu predsedniku i da mu pružim jednu sugestiju. Ajde tu sugestiju, pitanje za moram. Pa pre svega sugestija mi je, pošto obrazovanje je, recimo, stub jedne države, jer bez obrazovanog naroda mi zaista ne možemo da napredujemo. Te, tako imamo strane investicije koje su zaista korisna stvar za našu zemlju, u smislu raste nam rejting, oporavile su našu zemlju, ali ja bih voleo da vas sada zamolim ovako pred svima da mnogo više ulažemo u domaću privredu i da smatram da domaća privreda jeste ulagana u nju zaista puno. Luka, samo da znaš, svaki put kad smo u prilici, kad imamo dilemu da li da damo stranoj ili domaćoj kompaniji, dajemo domaćoj. Ali takođe moraš da znaš, pošto to pričaju ljudi, ti si mnogo inteligentniji od onih koji to zloupotrebljavaju politički, a ništa ne znaju o svemu tome. Dakle, nemamo mi kompaniju koja će u Vladičinom Hanu da zaposli 1500 ljudi kao što je Teklas. Nemamo kompaniju koja će u Kraljevu da nam zaposli 2, 3 ili 4000 ljudi kao što imaju Nemci. Dakle, kao što u Nišu tvom, možemo mi da govorimo šta hoćemo, ali nemamo mi kompanije koje mogu da zaposle koliko Johnson Electric, koliko Leoni, koliko Zumtobel, koliko Ariston i tako dalje. Nemamo ih još. Kažete, moramo da izradimo. To radimo. Svaki put kada ispune osnovne uslove, oni će uvijek da dobiju veće subvencije, bolje incentive, bolje podsticaje nego bilo koji stranac. Samo što, nažalost, nismo mi još na tom nivou. I to moramo da budemo svesni. Mi sad imamo problemi sa radnom snagom. Sad će i stranci da nam malo po malo da odlaze zato što ljudi žive bolje, pa imate veliki procenat ljudi koji su na lažnim bolovanjima. U Rumuniji vam je prosek 3-4%, kod nas je 12-13% i tako dalje. Dakle, imamo mi mnogo problema sa kojima moramo da se suočimo, a o kojima nećemo da govorimo zato što se uglavnom ljudima dodvoravamo. Tako da, još mi sebe i svoju svest moramo da menjamo i da ne mislimo da kada dobijemo posao, da tada možemo da se igramo sa vlasnikom, sa gazdom, kao i sa državom što radimo i tako dalje. Što inače radimo. Ti znaš, tamo gde ima poljoprivrednih radova, na leto nikoga nema u fabrici. Samo što to niko neće da kaže. A evo ima jedan lud koji 3 dana pred izbore o tome govori, ja znam da ovo nikome neće se sviditi, tako da... Luka, daj samo da, evo, ako imaš još pitanje, smisli. Šta Andreja radi danas? E, Andreja, i teo se, imam jednog penzionera za stolom isto. Ako si penzionera, taj bi nas penzionerom latio, pobacao bi nas ovdje. Mene je bacao već, bi se odio, je bacio, iako sam mislio da na snagu i na visinu ću ga dobiti, ali svaka čast mislim da prijatno sam iznenađen što je urađeno u sferi sporta što se tiče tih nacionalnih penzija. Posebno evo, sad nekim, da. Pa, pre svega, jako puno je urađeno u svetu sporta u Srbiji, zahvaljujući podršci koju imaju svi sportisti od Republike Srbije i naravno svest koju ima predsednik Aleksandar Vučić prema nama sportistima, sada već ja bivši sportista, ali prema sportistima koji osvajaju velike medalje sa evropskih, svetskih, olimpijskih igara. Nije samo da te neko potapše po ramenu kao što je to bilo, ja sam osvajač medalje 2004. godine, pa me niko nije ni primio, ni pogledao, ni potapšao maltene po ramenu, a osvajao sam medalje i kasnije, sada sam sportski radnik i znam da je najbitnije našim sportistima što dobijaju te nagrade, što dobijaju nacionalna priznanja, a pre svega što imaju, lepo je biti sportist, imati podršku roditelja, trenera, prijatelja,
ali kad država stoji iza sportista, to je ona prava stvar i mislim da Srbija zaista stoji iza svojih sportista i veruje u svoje sportiste i nikad se više nije ulagalo u sport nego sada i ne samo u sportiste i u sport nego i u sportsku infrastrukturu. Koliko terena, koliko atletskih staza, evo imate i Rvačka akademija u Kanjiži. Danas sam baš čitao, u Molu se otvara još jedna mala akademija Rvačka. Dovođenje velikih takmičenja, svetskih, evropskih, to je sve zahvaljujući podršci Republike vlade. To mi dajemo pare za sve i sad samo da znate jedna važna vest. Dobili smo takmičenje za sve vodene sportove. Sledeće godine Evropsko prvenstvo biće 9000 sportista ovde. To samo vaterpolo nije, 9000 sportista će u Beogradu da bude. Ali to će značiti da moramo dodatno da radimo infrastrukturu za vodene sportove. Zaista mnogo novca je uloženo u sportiste i niko od njih ne traži da se zahvaljuju i niko to i ni od mene nikad nije tražio, ni od jednog sportiste nije tražio da se zahvaljujemo. A najveća hvala od sportista je kad nam donesu velike medalje i naravno časti kad te... Davor kad je nama doneo ono zlato, spaso nam i olimpijadu i sve to je bilo. Pa moram nešto vam kažem, predsjedniče. 2014. kada sam postao svetski šampion, sećam se jedne, to znam da je bila šala kad smo razgovarali, počela je kriza migranata dolaska i predsednik mi je rekao, ne doneseš li zlato, šaljem te sa migrantima. I ja nisam mogao šta drugo da uradim. Pa ćeš bolju inspiraciju, vidi. U Riju. I hvala Bogu, pokrenem ekipu. Ja njih pozovem, da vam kažem, ja njih pozovem ovako. Ja njih pozovem odmah posle meča ili ponekad i pred meč i zamolim, samo kažem, samo se borite, nama zlato znači sve i to je... Pa da. A tad smo imali onu krizu sa Hrvatskom i baš su tuda prolazili. Ja kažem, vidi i ti i ja zajedno s njima ima da idemo ako ne doneseš. Andreja, evo pitao je predsjednik. Baš tako, godinama unazad, tačnije iz godine u godinu, sve već imamo prepoznatljivost od države kao podršku i ulaganje u sport, u sportsku infrastrukturu. Nama to znači zato što smo mi evo godinama već davali rezultate, što u mom sportu, što u drugim sportovima. Godinama se toliko ulagalo da verujem da će se tek to i videti kroz par godina, zato što država ulaže i u mlade i u mlade sportiste, a to je opet jačanje i nacije i idemo ka zdravoj naciji, tako da verujem da će toga tek biti i posle, ali ono što nama daje velike podstreke jeste što znamo da imamo podršku u vidu nacionalnih priznanja, nagrada, nama izuzetno i drago što odmah budu i vrlo brzo isplaćene, a ne kao prethodnih godina. Nema kao, platit ćemo pa ništa. Upravo je tako. Nekada su meni Vanja Udovičić rekao to, dakle, pošto je Aleksandar otišao, da su čekali godinu i po dana, da im mnogo manje iznosi, da, to je istina. I Andreja i Davor to znaju, da im mnogo manje iznosi budu isplaćeni. Ja sam odrao i evropsko i svetsko i tek sledeće evropsko sam dobio nagradu. Pa ne, ja moram isto primetiti sa strane, stadioni se grade, hale. Ne, ne, normalno, ali to je važno da prema ljudima ispunite obaveze odmah. Sa stadion možete zakasniti 3 mjeseca, prema ljudima ne možete. Donesu vam odbojkašice sa svetskog prvenstva zlato i idu na evropsku ili obrnuto, nije ni važno, a da im vi ne isplatite istog dana. One za 3 dana idu na novo takmičenje. Pa moraš to da uradiš. Tako država mora funkcioniš. Marko, evo ti šta bi ti rekao? Šta ćemo na sledećem olimpijskim pravima? Apsolutni svedok što se tiče bar eto tih nacionalnih priznanja, jer sam bio 2009. godine kao aktivni košarkaš tada i znam kakva je situacija bila tada, a sada sam svedok da se sednice vlade zakazuju za manje od 48 sati da bi bila isplaćena nacionalna priznanja. Kao što smo čuli i stipendije mladima, da je ove godine isplaćen rekordan broj od 424 stipendije mladima, tako da ulaganje u sport je nikada veće i ne samo kroz infrastrukturu i sva ta ulaganja. Ali te podatke pošalji, pošto ja nisam to dobio, to mi pošalji kada dobiješ to za stipendije dobiti za mlade. Ali i ono što je Davo rekao da je najbitnije, to je taj odnos prema našim sportistima. Takođe, eto, za ovih godinu dana, koliko sam malo aktivnije uključen u taj sportski rad, bio sam svedok da je predsjednik lično intervenisao pri povratku Boriše Simanića sa svetskog prvenstva, gde je doživeo veliku, da kažem, povredu i sam taj odnos prijema sportista koji se vrate. Bio sam ljut na ove naše, pa sam svejedno, naravno, intervenisao zbog tog dečaka, divnog mladića. Kad treba da se ide negde i kad treba da se plati, može da ide Turkish Airlines pa da plaćamo Turcima. A kad treba da se ide po Borišu, onda daj Air Srbiju da ide do Filipina, pošto niko neće da ide do Filipina. Ali
svejedno daj koliko goda košta, 600.000, 500.000, platit ćemo iz budžeta. Boriča nam je važniji od 6 miliona, ne od 600.000, tako da... Tako da sam siguran da eto, svi sportisti to su prepoznali, da su svedoci toga i zbog toga toliko velika podrška i na ovoj listi od 2000 plus potpisa. Veliki broj sportista je dao svoju podršku u listi Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, tako da mislim da ćemo i u narodnom periodu nastaviti. I napali sve te ljude, napali Nikolu Jokića. Zamisli se, napadneš Nikolu Jokića da ima interes, to je... A Milanu, mnogo hvala za podršku u svakoj kampanji. Jedan diva, mladić, za Strawberry. Jedan tako pristojan, tako fini čovjek. Radi nešto što ja pojma, nemam šta je, ali bolje... Isto, majke, evo, pa zato se i zove to IT seg, IT, ne znam ja. To je tako je to i nastalo. Šta si ti, Milan, ti si imao se dosta inovacije u tom sektoru. Kako je to stanje? Da pitam tebe još i Mariju isto važne stvari, pa da prelazim za sledeći sto. Pa da, ja kao neko ko dolazi iz IT sektora sam svedok velikog napretka i velikog pomaka koji smo mi napravili, sam isto tako svestan da to nije došlo slučajno. Vlada Republike Srbije na čelu sa Anom Brnabić je prepoznala šta je budućnost, koji su trendovi, kuda se to kreće i uložili smo jako mnogo u IT, u povećanje obrazovanja, u podsticanje za zapošljavanje, napravili smo naučno-tehnološke parkove, pravimo ložionicu gde će biti presek kreativnih industrija i IT industrije. Uloženo je mnogo, mnogo rada i truda da veliki... Sve oni nauče odmah. Sve oni znaju. Da, da. Sve oni znaju. I za ložionicu znaju. Dobro, iskoristim priliku da je Mariju čujemo. E, što se glumaca tiče, Marija, ti kao predstavnik, šta bi ti imala kažeš? Ja jedno što je već pričao godinama nazad, da jedno što sam definitivno svedok... Marija, da vam kažem, ja svaki put kad mi donesu te spotove koje rade, ja uvek kažem... Nemoguće ova žena kao da je glumica. Ma ne, ne, ona je naša, nije ona... Čekaj, to što je naša ne znači da nije glumica, ali... Pa ne, potire to jedno drugo. Nikad se više nije snimalo, čini mi se. Ne, ne, nikada nije, nikada više snimano serije, nije niti filmova. I inače je uvek bilo, znate, ono, daj u ekonomiju, ajde, to je prvo bitno, pa onda dajmo malo u zdravstvo, to je hitno, šta ćemo s kulturom, neka je, to ćemo na kraju... I sada smo doživjeli da prvo nam cvetaju pozorišta, da se renoviraju, da se muzeji renoviraju, da prosto kultura počinje da dobije jedan potpuno novi sjaj, što je zaista nedostajalo, a da ne govorim o tome da smo ranije, što se snimanja tiče, snimale su se serije i to jako malo i to se znalo koje produkcije rade, koji glumci igraju, sve se znalo. Kad slušaš Andreju i Davora, ti vidiš da su to... kako bih rekao, ljudi koji se drugim poslom, a ne politikom bavili. A kod Marije vidiš da uz tu glumu ima i politike. Sve je ona naučila. Sve je upakovano, su dobro. Ali to je tačno. I ne znam da li bih vam se pre toga zahvalila kao glumac ili kao majka za sve što ste uradile, za sve što ste uradili i za decu. I svi ti voucheri koji su stigli, ja kao roditelj mogu da kažem koliko to znači. To je samo pokazatelj koliko država misli i na majke, ali i na glumce. Što je vrlo važno. Bravo, hvala, nego jesmo mi završili emisiju. Ovdje ima još jedan stovac, očekaj. Ne, ovo ne, kako to može biti zaboravljeno? Bože. Predsjedniče, prepuštam vas Jovan. Dobroveče. Čekajući predsjednika. Ali predsjedniče, ko čeka taj i dočeka, jer finale je za našim stolom i to najžešće. Lidiju, nadu sam video, tebe nisam ni video. Mene? Pa to je nemoguće. Predsjedniče, to je nemoguće, mene ne videti. Izvini, kriv. Za ovim stolom gosti su večeras istaknute umetnice. Nada Obrić. Nada, dobroveče. Izvolite. Dobroveče. Mira Škorić, sad ću da vas predstavim. Glumci Lidija Vukićević, Lazar Istovski. Dobroveče. Ali i naši proslavljeni košarkaši Dejan Tomašević i Željko Rebrač. I proslavljeni odbojkaš Hariš Džinović. I naravno, Hariš Džinović je Jagodica. Majke, ja ne znam, ja sam iz Kuršumlije. Ne. Šta je ovo, dobro je. Harisa držim kao Jagodicu onako na šlagu. Predsjedniče, ovo je jedan narodski opušten sto gde ćemo da... Jovana, znate li vi kako Dejan Tomašević igra?
Svako je kolo naučio u kampanji. Vi verujem da bolje znate to od mene. Ja se ne razumem u košarku. Ja nikada, ma ne pusti košarku, ja sad ne pričam o košarci, ja pričam o kolu. A o kolu? Čovjek je naučio svako kolo. Samo ne znam da li je Vlaško kolo još naučio, ali trebalo bi da jeste. Mislim da još jedno gostovanje. Tu treba da ideš tamo, Dejane, u Krš, tamo Rudna glava, to je Majdanpečka opština, tamo da odeš. I tamo kad zaigraš, celu noć te ne pusti. Celu noć te ne pusti. Krive ljudi u Zlotu. I bili su. Evo, izvolite, samo mikrofon, Dene. U Zlotu smo bili. Zlot je dobro mesto za to, super. Dugo je trajalo, jedno. Nemojte. Bilo mi zaista sramota. To ćemo za kraj. To ćemo za kraj. Ne bojiš se ti ništa i on će odbojku da igra. Ali evo, jedan od naših najvećih proslavljenih glumaca, čovek koji je poznat ne samo u Beogradu i Srbiji, nego je obišao sa svojim filmovima sve svetske festivale, Lazar Istovski, čovek koji se upisao na ale srpskog glumišta, našao se na udaru ovih dana dosta, pa meni je to najgore što su to neke vaše kolege, Lazo, sa kojima ste vi delili daske koje život znače. Vi znate na koga ja mislim, da i ne spominjem sad u programu, da i ne dajem na značaju. Da, mene samo interesuje, ovo je pitanje i za Lidiju i za Lazu. Interesuje me zbog čega neko sebe svrstava u elitu, a vi niste, na primjer, ta glumačka elita, a toliko ste u životu postigli na tom filmu i u tom pozorištu. Dobro, prvo da kažem da mi čekamo ovde skoro sat i po vremena da nam predsednik dođe. Možda misliš, Lazo, koliko ja čekam. da. Međutim, imamo jedan zadatak zanimljiv, rekao bih sad, a to je da podignemo šer. Jer Jovana sad sve vreme prati šer od tola do tola kako ide koji šer. Evo, ja sam rekao da sam svaki šer. Da predsednik dođe za nas, to moramo napravimo nešto da podignemo šer gore. I ajmo onda nešto da vidimo da se taj šer digne. Sad će, mi smo apsolutno, bitno je samo da ne pada ništa kod nas ovde za stolom, to je najvažnije. Ajde, dobro, eto samo, ajde da malo uozbiljim stvar ako mogu. Hvala ti što si me tako lepo predstavila. Ja to zaista mislim u vama. Hvala ti lepo. Ja u mojej karijeri profesionalnoj preko 45 godina ovo što radim, imam iza sebe, ukratko, neću vas daviti dugo, preko 80 filmova imam i preko 4000 predstava. Obišao sam sve svetske festivale koji postoje, od Kana, Berlina, Venecije, tako da osvajao velike nagrade svugde. Tako da mogu na neki način da budem zadovoljan i miran zbog svega toga. A oni koji sebe smatruju elitom su dolazili na te festivale na kojima sam ja imao svoje filmove samo kao turist. Tako da ne bih da od ovoga pravimo neko veliko uozbiljenje, da tako kažem. Elita i samozvana elita, toga postoji uvek. Svako sebe može da zove kako god hoće. Nije zabranjeno, brate mili, pa eto, ne bih se ja u tu elitu trenutno upisivao. Ja sam se upisao u knjigu podrške, to je... Zato ste bili napadnuti. Nama lepo što tamo nismo upisani. U tu elitu. Ja sam srećan što nisam upisan u tu elitu. Ja da sam razumeo šta je to u tom proglasu, šta piše, ja bi se možda i upisao, ali pošto nisam ništa razumeo... Sad samo jedan detalj ozbiljan, pošto je Laza za ovu pravu. Ja sam stvarno mislio da tamo ima nekog sadržaja. I sad valjda čovjek nekada pobegne i neće da pročita zato što zna i da je usmereno protiv njega i tako dalje. A on sam se ovo i pročitao. I pitao sam se, šta ste vi ljudi u stvari potpisali? O čemu se tu radi? Osim onako tri floskule, borba protiv korupcije, organizovanog kriminala, demografski smo uništeni, u njihovo vreme imali 1,45 stopu fertiliteta, sad 1,63. Najmanje loši smo u regionu, dakle, šta u stvari kritikujete? Izvinite, šta bi drugo napisali? Šta bi drugo napisali? Okej, Nado, dakle, ja sam mislio da makar nešto što bi moglo, nešto konkretno što bi moglo da dobije zajednički imenitelj, ničega, nema ničega, ne znam šta je potpisano. Dakle, ono što su ljudi nama za podršku potpisivali je mnogo konkretnije, iako je kraće, nešto kraće od toga što su oni napisali. Evo, ja ću uzeti sebi za pravo, obzirom da sam najstarija ovde, da imam mnogo godina, ali zato mnogo i pamtim. I pamtim sve faze kroz koje je naša zemlja prolazila i sigurno sam da nikada se za ovih kratkih 80-ak godina nije ovoliko radilo
i da se mi ovoliko gradimo. Da. I to je divno i radujem se zbog toga. Ja ponekad moram, predsjedniče, da vam kažem da gledajući vas, slušajući vas i prateći sve što se radi, da sam mislila da ste kao hobotnica. Gdje god pogledate, nema sela, nema grada, gdje se niste našli i gdje god, sve, svugdje se gradi. Dosta se gradi i hvala vam što to, draga Nado, primećujete. Mnogo ali, hvala ali, na tome. Ja uvijek kažem što mislim često i na svoju štetu. I sad, naravno da se radujem zbog svakog krana, ali sam se posebno obradovala kada smo dobili Expo u takvoj konkurenciji i mislim da za Beograd i za Srbiju to je od neprocjenjive važnosti. I znam da će se tada sjatiti cijeli svijet i evo Boga molim da me ostavi dotle da to vidim kako će izgledati. Hoće, ali Nado... imam utisak, izvinite, samo da dovršim, mislim da mi trebate tek dati odgovor. Imam utisak da se jako malo priča o tome, mislim da negdje se računa, ima vremena, a ja sam ona starinska pa po onoj narodnoj, a vrijeme zna da se izvuče kao kajš. A šta Nado, jel imate da, konkretno hvala pitanje samo? Ja Nado je postao rekla nešto što je... U današnje vreme, bit ću veoma kratak, u današnje vreme ništa ne traje duže od jednog dana. Dva dana maksimalno. Ovo je velika stvar. Mi ćemo ovdje da imamo štandove iz takvih zemalja koje dugo, dugo nisu bile predstavljene u Srbiji, iz arapskog sveta i iz Azije i iz Afrike. Dakle, iz pod ili subsaharskog dela, dakle, imaćemo iz svih delova sveta, iz Latinske Amerike, iz regiona, od svuda. To je za Srbiju ogromna šansa. Promenit ćemo lice Srbije. Ja sam video sad ovu manifestaciju COP23 što je organizovana bila u Dubaju. Pa šta su oni samo zbog toga uradili? Mi za Expo lice cele zemlje ćemo da promenimo. I to je ljudi koji vole Srbiju. To je... Ne, ja sam saglasan sa vama. Ne možete kad... Ljudi uvijek žele da pričaju više o negativnim stvarima, Nado, poštovana, nego da govore o nečemu pozitivnom. To su donijeli društvene mreže i savremeno doba, drugačije. Samo je to, ali uradit ćemo sve i pričat ćemo, a pričat ćemo kada se završi Expo, onda ćemo da napravimo neku emisiju da vidimo kada jeste li zadovoljni. Bravo. I ja, aj, pa Bog će me podržati dotle da to dočekam, jer se beskrajno radujem. A sada je još samo jedno, izvinjavam se. Ali nemamo puno vremena, Nado, samo kratko, dugo. Molim vas, znam moramo da sve ne znate da pjevate. Nemam pojma. Užas. Ali znam i da veoma dobro znate da slušate muziku. Ih, ja, kažu ovi što pevaju po kafanama, da sam jedan od boljih gostiju. Imamo što se toga tiče. E sada, sportiste i sve. E sada, ja bih voljela samo da pređem na pitanje za gospodina Tomaševića. Kažu da su uspješni ljudi oni koji imaju zdrav, razbijen sportski duh. Najteže je i zapravo najhrabrije kada svi sumnjaju u vas, izađete na teren i negde pobedite, osvojite ono u što su drugi sumnjali. To je karakterna crta svih pobednika. Vi ste u svojoj karijeri bili... Ubiće je Milica Mitrović, čeka Milica da pusti zadrugu. A me vredi ali ona navalila. Ne, moram sve da pitam. Ja sam druge saslušala, sad moram ja da postavim pitanja za sve goste koji su došli ovde i čekali. Ne, Željko, nagrabusio si kod kuće. Ispoštovaću ja sve. Gospodine Tomaševiću, koliko je ova kompanija bila fair play, ali, a koliko nije bila fair play? Odnosno, koliko smo mi bili svedoci svih tih udaraca ispod pojasa? Mi smo se zaista u ovih proteklih 7 nedelja trudili da u jednom zaista sportskom duhu predstavimo sve ono dobro što smo uradili i ono što želimo u nekih narednih 4 godine i posle toga. Sa druge strane, čini mi se da biću onako obazriv.
daleko od fair playa i mislim da će to biti obaveza svih nas da oporimo ovo naše društvo, da naravno u nedelju, ako da Bog, izdvojimo jednu ubedljivu pobedu, posle toga da nastavimo sa svim ovim stvarima, da gradimo autoputeve, da gradimo stadione, sportske centre, nas dvojica smo iz sporta i volimo o tome da pričamo, ali i pre svega da oporimo ovo naše društvo koje je, nažalost, dosta zatrovano. Da. A nego samo Laza da napravi još jednog Čarape kralja Pere, nekog, neki takav film, još jedan, pa onda može i u penziju da ode. Ja sam to hteo da, da pitam, zato što mi je... Meni je to... Ona da se, rekla, kaže, da šta ćeš da pitaš, da predsjednika? Meni je to, meni svako je to najbolje. Svako mora da postavi pitanje po jedno. Ali, možda se, ja se ne razumem u to. Ali mi je kralj Pera bolji nego i... Meni više srcu prirasta nego i Belo Adelo i Underground i... Hvala, meni je to kompliment, zato što je, mi smo u taj film uložili stvarno i ja i moja produkcija i moj sin Petar koji je to režirao, sve što smo znali i umeli. Ono što imamo plan, onda da iskoristim, da napravimo nastavak od Krfa, pa onda preko Solunskog fronta i do Beograda i do Oslobođenja, da zaokružimo taj film stvarno. Super. Mislim da bi to... Sigurno sam će držati telefon. Da bi to trebalo prosto. E sad, Lidija, pitanje... pitanje za vas. Kako je moguće, Lidija, da godine prolaze, a ne menjaš se? Lidija, ja se znam mnogo godina i... Znam, to sam htjela da pitam. S obzirom da poznate predsjednika... Aleksandra, kako ste rekli, njemu ne mogu da kažem šta predsjedniče, nego Aleksandre Aco. Neće, dragi predsjedniče Aleksandre, pošto je zvanično predsjednik. Znate se od početaka političkih Aleksandra Vučića. Da, znamo se. Ja se promenio taj Aleksandar Vučić od onog početka do dana danas. I ako se promenio, koliko se promenio? U kom smeru se taj Aleksandar promenio? Ja moram da vam kažem nešto, to je stvarno, ja uvijek pričam ili ne pričam uopšte, ili kada govorim iz srca, a to je zaista tako. Predsednik Aleksandar i ja se znamo, pa boga mi sigurno nekih 15-20 godina. Upoznala sam ga kao veoma energičnog, veoma radnog, to svima govorim, neko ko je pokretač, koji je apsolutni radnik 100%. I to je tako. I neko ko ima harizmu da pokrene za sobom ljude da rade. Isto tako da se sklone neradnici, da se prepoznaju radnici. I da se prepoznaju radnici. Ono što se meni, ono što sam ja kroz vreme videla, a to je možda to mnogi ne primećuju, mada mislim da je nemoguće ne videti to na televiziji kada predsednik priča, a to je da naš predsednik je i emotivan. Dakle, yes. Zadržao je tu ljudsku osobinu, emotivnost i iz toga, znači kao jedna kompletna ličnost, zaista postiže takve rezultate kakve i postiže. Jeste, emotivan, iskren, svoj i narodski čovjek. Tuđe probleme. Sramota me da vas slušam, neprijatno mi je da vas slušam. Ali dobro, ja samo pričam iz svog, zaista iz svog, a mislim da imam pravo da kažem. Sad ću nešto vam kažem, a Lidija, da se ne naljuti, čak i kad smo bili jedno kratko vreme na suprotnim političkim stranama i tako dalje, jednom sam se ja uvredio pošto ona nešto rekla. Naravno, nisam odgovorio, ona se i ne seća. Toga nije ni važno. A onda smo se negde slučajno sreli i bilo je toliko normalno i sve do ne znam koliko poslednjih 2 ili 3 godine sam znao da će tu da bude, da podržava kad god je potrebno i ona je znala da smo mi tu uvek da pomognemo ako je nešto potrebno. Uvek, zaista uvek. Za bilo šta, tako da ona je jedna divna žena, jedno divno stvorenje i nemam šta više da kažem. To isijava iz nje. Hvala, predsjedniče. Ja znam i... Ti si ono što zdrači. Mitu i priču o njihovom dečaku i sad više nije dečak, sad je već čovek, tako da...
Da bismo svi stigli na vreme, a da nas ne bi isključili pre vremena, moramo da se urzamo malo. Mira je bila i kad niko nije bio tu. Jel tako? Da, da, Mira je... Sad ćemo i do Mire da stignemo. Željko, pitanje za vas. Svakom sportisti je rezultat najvažniji. Dakle, to je ono što bih ja rekla semafor, što me kritikuju svi, a ja ću sad da pokažem i naš semafor. Apsolutno smo najgledanija televizija u ovom momentu. Ja molim ceo studio za aplauz. Pink je najgledaniji trenutno u ovom momentu. Najgledanija nacionalna televizija. Najjači smo. Dakle, to je rezultat. Mogu da pričaju šta hoće, ali rezultat je ono što pokazuje semafor. Da li ste vi zbog rezultata podržali Aleksandra Vučića? S obzirom da i on zagovara tu politiku. Rezultat. Ne, Srbija je jedan veliki tim i naravno mora da pravi rezultate. A zadnjih 10-11 godina ono što mogu da vidim su napravljeni velike rezultati i Srbija treba da ide i nastavi dalje ovim put iz tog razloga. Ne, naravno da ne sme da stane i treba da ide i da radi još više i da bude još bolje. A zašto još? Zbog liderskih sposobnosti, zbog načina kako može da motiviše ljude i da izvuče iz njih ono najviše. A mislim da je to potrebno nama, posebno nama Srbima koji smo specifični, ja znajući kroz sport kako to funkcioniše, jer nismo lagani ljudi i ne može da se gleda površno, moram dublje da se zadre u sve to, jer stvarno mi nismo lagani uopšte, mi Srbi smo teški i treba nam ozbiljan lider koji će nas voditi kroz sve ovo. Treba li je? Ja sam srećan kad me dovedete u društvo ovakvih ljudi, oni su svi u svojim oblastima prvi. Pa, najuspešniji, tako da šta ja tu imam da dodam? Mira je bila tu od početka. Mi smo drugari, ona je tu. A dobro, Mira je takva, Mira koga voli, ona ga voli. Ne, Mira je odana. Mira je odana i lojalna, lojalnost velika velikih ljudi. Mira je lavica drug, ona je. Brat. Miro, neke tvoje kolege su podržale neke druge opcije, neke druge liste. Neki se uopšte čak nisu izjasnili, jer mere, kako bi ti rekla, naš, nije baš poželjno naš izlaziti u javnosti, pevaš, a ti sad politički istupaš. Kalkulišu mnoge pevačice i pevači, ja sam sve dok tome. Pa dobro, to je opšte poznato. Verovatno će njih posle... Jel za njih važi pravilo čovek se uči na greškama? Pa naravno. Naravno. Njih će svakako, ja mislim... Jesu te neki osudili zbog toga? Kako? Zbog tvoje opcije su te neki osudili. Što ima da me osuđuju? Meni ne sme niko ništa direktno da kažu. Vređaju po tim, ne znam, društvenim mrežama, ali to mene apsolutno ne interesuje, razumiš? Sad što je moj jezik mnogo poganiji nego njihov, tako da apsolutno nemam problem. Pa ko sme bili nešto da kažeš? Pa ne, apsolutno. Zašto ti toliko podržavaš Vučića od početka? Pa zato što mislim da je najispravnija politika koju vodi Aleksandar Vučić. Što? I zato što Srbija ne sme da stane. Zato što je izgradio. Zato što je izgradio. Najbolje bolnice. Zato što je uradio kada je bila pandemija. Ja ću se vratiti na to zlo vreme. Evo, ja se sada ježim kada pričam o tome, ali... Samo da spomenem gledalcima da je tvoja čerka jedan od vrhunskih lekara. Mogu samo da kažem. Da je bila najbolji student na medicini. Ok, da. Pošto ona Jeremić nosi isto prezime, pa da... Samo ću reći, kada je COVID bio, da su u rekordnom, bukvalno u rekordnom vremenskom roku izgrađene te bolnice, gde su hiljade života spašene. Ja znam u svetu šta se dešavalo, ljudi su umirali po bukvalno ulicama, jer nisu imali gde da se smeste. To je Aleksandar Vučić i Aleksandra Vučića podržavam. Podržavam SNS, podržavam gospodina Vučevića, naravno Anu, Sinišu. Tako da jednostavno Srbija ne sme da stane i u nedelju to mora da bude definitivno najjača pobeda do sada ikada. Zakucavanje. Što se tiče, još nešto da... Je to trojka?
Ovo je zakucavao. Da, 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 da. Ono što ja moram da kažem... Nije bio ovako. Nije bio ovako. Ne, predsjedniče, ja... Moramo i Harisu da damo sad reč. Ja ću biti sada fina, pošto smo na televiziji. Ne, ono što je meni bilo najstrašnije u momentu kada stvarno je bilo teško, to je da se, recimo, moja čerka odlučila za specijalizaciju, definitivno je bila odlučila da ide u inostranstvo. Pošto je ona bila, neću reći koja po redu, nije to ni važno i ona će se verovatno ljutiti zbog ovog što ja pričam, ali napravljen je program, zahvaljujući predsedniku Aleksandru Vučiću, Ministarstvu zdravlja, vlade i tako dalje, gde je 100 najboljih studenata moglo da dobije specijalizaciju koju želi. Moja čerka je ostala u ovoj zemlji, bravo, u Srbiji. Bravo. Aplauz. Ne razmišlja o inostranstvu. I ona je moj ponos i centar sveta u životu. Dakle, da nema više odliva mozgova nego da ostaju u našoj zemlji, jel tako? Smo dobro to razumeli. Harise. Kapiten. Finalni. Kapiten, da... Finale je za ovim stolom. Hoćemo da zapivamo. Treba još jedan mikrofon. E, a jesi ti razumela samo Jovana? Šta? Jesi razumeli zašto Željko... Dejana zezao oko zakucavanja. Pa zašto je Željko lagano zakucavao, a Dejan je bio zbog jakih ramena. A igrao na pamet uvek, znaš, znao da se spusti pa polako, pa na pamet igrao. On je imao fizikus. Šta to znači na pamet? E, on se spusti na niski post, pa može da odigra i desni i levi rolling i ovako i onako i nekako ga... Nekako i s donje strane loptu položi i ovako i onako. A Željko je na fizikus, na dominaciju. Kad ga niko nije čuo. Kad ga niko nije čuo. Ne, volat ću vidjeti. Ja ga ne prepoznam. Harise! Jeste. Harise, možemo li da otpjevamo nešto ili ćemo da... Moraš me, čujem se ja i ovako, moraš me nešto pitati, počne me ne pitaš. Zašto ste podržali predsjednika Srbije? Sad ću ti ja reći jednu stvar. Zašto? Sad ću ti ja reći. Bio je jedan čovjek koji je proglašen za najboljeg političara svijeta, Aleksej Dobrinjin. On je bio 26 godina ambasador u Americi, ruski.